Radnik Radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda, tačka visi. Poštovanje, dobar dan, još jedna emisija pod nazivom Srbija u zemlji čuda ili dobrodošli u istu Srbiju u zemlji čuda. Danas o tonsko-tehničkoj realizaciji i moralnoj podršci Aleksandra Arsovića, ja sam Dragana Kukrić i kao što sam obećala juče, moj današnji gost biće Radovan Tvrdišić, član starešinstva pokreta Dveri. Govorit ćemo o mnogo čemu tokom same emisije, napravit ću da kažem neki uvod, tamo negde od 5 sati doći će mi kao gost Ilija Mitrović, srpski pesnik koji je bio u predizbornoj kampanji u jednoj od kafana i vrlo zanimljive pesme govorio ljudima koji su tada bili prisutni, pa ćete imati prilike to danas da čujete i na radiju Snaga naroda. Umeđu vremenu odgovorit ću naravno na sve pristigle mailove i vaša pitanja i kritike i konstatacije. Vrlo su zanimljive, kažem, otvara se još jedan onako širok spektar tema. Govorit ćemo takođe i o onom delu što ja najviše volim, a to je to nasilje sistema nad građanima, potpuno obespravljenim i ojađenim u našoj zemlji. Jedan od vrlo značajnih mailova koji mi je danas stigao jeste gde se gospođa onako poprilično uzrujano prilikom samog pisanja žalila na ponašanje policije prema njoj. To je još jedan od vidova represije, nikako da se oslobodimo od tog sistema koji je očigledno pogrešan, ali eto, deca nekih bivših vole i dalje da nas maltretiraju. Elem, da probamo da se vratimo na ono što je bilo u proteklih mesec dana. Imali smo jednu ovako žestoku predizbornu kampanju sa ogromnom količinom medijskog mraka, pa u to ime danas jedan, kažem, od starešina pokreta Dveri, Radovan Tvrdišić, zdravo, dobro mi došao. Zdravo, bolje te našao i dobar dan svim našim slušalcima. I srećan ovaj, ajde kažem, prvi prolećni dan koji nas obasjava i daje nam malo onako drugačiju vizuru svega ovoga što je potpuno prirodno jer smo ipak deo jednog šireg sistema. Dobar dan. Ajde krenemo redom s obzirom da je bilo dosta pitanja od strane naših slušalaca. Prvo su mislili da sad odjednom za Boga niko se neće pojaviti od starešina na našem radiju. Međutim, ja sam rekla u par navrata da je prosto pitanje, ajde kažem, da se uradi neka analiza ili barem uvid u neku analizu ovih proteklih izbora koji znamo kakvi su bili. Ajde krenemo od onog prvog. Šta smo dobili ili nismo dobili ovim medijskim mrakom koji je bio prisutan očigledno u predizbornoj kampanji? Zašto te pitam, Radovan? RRA je opomenuo. Šta ta opomena suštinski znači? Pa doći ćemo i do RRA, nego ajde da ovako, kao neko ko možda i neopravdano misli za sebe da ipak sa svim svojim manama ozbiljen i odgovoran čovek, da dam neku vrstu svog utiska, pošto ne bih se tako naziva, ne bih mislio da sam ozbiljno odgovoran ako bi krenuo u ozbiljnu analizu, jer za ozbiljnu analizu su neophodni neki koraci koje smo mi već preduzeli. Dakle, postoje neka analiza unutrašnje situacije, postoje objektivna analiza, znači okolnosti u kojima sada delujemo, i prosto je potrebno vreme da bismo izašli iz inercije koja je neminovna i prirodna inercija jedne izborne kampanje koja je jednostavno sama po sebi davala neku svoju sliku. Ali svaki dan posle izbora daje malo onako jednu kristalizaciju čitave priče, tako da mogu eto da podelim prosto neke svoje utiske sa našim slušalcima. I prvi utisak koji je eto za mene ovako već potpuno jasan jeste da je narod, srpski narod i uopšte građani Srbije su u ovom trenutku između dve politike, između jedne politike koju bih ja nazvao politike vrabac u ruci, jer Dveri su zaista napravili jedan celovit program i pokušali i preneli ga na jedan nivo razumljivosti koji mogao da razume prosječan građanin Srbije. Pa to smo ali je to bila krađu. Tako je. Mislim, ideja prosto pokreta. Znači, ali bila jedna celina i jedna poruka koja ipak sa svim katastrofalnim umetanjima o kojima ćemo posebno pričati, ali ne bih da se sad preterano bavim njima. Znači, prezentovali jednu politiku, eto mogu da je nazovem vrabac u ruci, sa vrlo jasnim odgovorima, ne samo sa analizom zla, sa vrlo jasnim odgovorima i načinima na kojima bi pokret Dveri delovao. I s druge strane ste imali politiku goluba na grani, koja u ovom trenutku definitivno dobila podršku narodu Srbije. Sad, mi naravno kao ljudi
koji smo svesni okolnosti u kojima delujemo, naravno da znamo koliko je prisutan stepen manipulacije, koliko je bila, kolika je količina tog medijskog mraka, koliko je korporativni pristup izborima gde je svaki stanovnik Srbije pozvan po nekoliko puta, što telefonski, što na vrata, znači mi smo svega smo toga svesni, ali ipak i manipulacije podložan onaj koji želi da bude izmanipulisan na neki način. Pa naravno, sve ovo što pričam ne znači da ja na bilo koji način osuđujem, prosto ne želim da osuđujem sopstveni narod, ja samo konstatujem stvarnost. I ta stvarnost u ovom trenutku za mene lično jeste da je narod između tog vrapca na ruci i goluba na grani izabrao Vučićevu goluba na grani. Taj golub na grani je imao jednu drugačiju ponudu u odnosu na prethodne žute golubove, jer oni su davali ponudu da raj već danas čeka nas, ako ih je zabrao. On je rekao ne čeka nas danas, nego preksutra. To je suštinska razlika. I upozorio ljudi da će im biti jako teško. Tako je, on je upozorio. I to je samo suštinska razlika, da prenesem na nivo metafore u jednoj rečenici presek današnje situacije. Naravno, taj golub na grani sa svojom politikom, koja je zaista suštinski ipak bazirana na ogromnim očekivanjima ovog naroda, i u sudaru sa tim ogromnim očekivanjima i sa realnom politikom koja će voditi, taj golub svakog dana postaje sve dalje i dalje. To je jednostavno neminovnost. Evo već sad vidite da Jelko Kacin traži da se Vučić kao ključni čovek, koji je prosto želeo da bude taj ključni čovek i da preuzme svu kompletnu odgovornost. E pa sad će gospodin Vučić da daje odgovor kako će se Srbija postaviti prema Rusiji. Jer to što je... Vidim da su poprilično zahtjevi onako jasni. Jasni, vrlo jasni, kao što smo i najavljivali. Da. Pa ćemo uskoro da imamo vrlo jasno definisanje politike nove NATO vlade, kako je mi zovemo, prema Rusiji, prema Republici Srpskoj, u kojoj i uopšte Bosni i Hercegovini, gde sledi jedan potpuno novi koncept redefinisanja odnosa na kojima ta nesrećna federacija funkcioniše, naravno prema Kosovu, a tek posle sve ono što smo takođe govorili, ali je to čak i u drugom planu, jer ovo će vrlo brzo morati da se redefiniše politika ove nove vlasti. Ali sledi i zakon o radu i sve socijalne očekivanja, socijalne grupe koje traže svoj deo kolača, jer su učestvovali u ovako slavnoj, velikoj, a na kraju će se ispostaviti bez obzira na sve Pirove pobjede. Tako da je to neki osnovni utisak. Dakle, politika Dveri, bez obzira na sve, je stekla simpatije, to je sad, kaže, moj lični utisak, ali s druge strane, te simpatije nisu bile dovoljne da svi oni koji simpatišu Dveri i glasaju za Dveri. Dakle, da budem potpuno iznad, znači ja znam da smo za mnoge druga opcija i da nas vole, ali u ovom trenutku, i to je nešto kao, sa čim se kao odgovorni ljudi moramo suočiti, oni, prosto narod nije želeo ovako jasnu, definisanu i preciznu politiku koja je suštinski značila potpuni otklon od svega onoga u čemu živimo 14 godina. Ja moram, izvini, ja razmišljam, pošto imam dve stvari, zašto sam ti uopšte postavila to prvo pitanje. Pod broj 1, ako govorimo o tom medijskom mraku, mi možemo da vidimo, primjera radi, da je Zapadna Srbija skoro svuda su Dveri prešle cenzus, to se prosto nigde u medijima ne pojavljaju, znači i dalje su to je očekivano. Ali druga stvar, po mom nekom mišljenju, skromnom, kažem, ne znači da sam u pravu, ali 50% neizlaska podrazumeva jednu opasno glasnu tišinu. Tako da ja nikako nisam, znaš, ono kao narod je rekao, nekako pa dobro, jeste, doživljavam da, kao da. Više kadrovsku priču SNS-a. Slažem se, ali pravo zna tu kategoriju svako. Ljudi su odgovorni i za svoje činjenje i za svoje nečinjenje. I nečinjenje u ovom trenutku jeste jedan odraz narodne volje. A koliko su u tome odigrali ulogu medije? O tome, to je ne, suština. Sve to stoji. To je apsolutno. Znači da je ovo jedna iskrivljena, bez obzira na sve, ovde nisu postojale osnovne pretpostavke, ali mi smo ušli u političku borbu sa punom svešću da te pretpostavke neće biti u punoj meri ispunjene. Znači, naš prvi cilj je bio upravo da pokažemo, i to smo u dobroj meri uspeli, do koje mere su već nelegitimni nezavisno dana izbora za koji smo se spremali i na kome smo na tom danu izbora smo prošli put stravično pokradeni. Dakle, sada zaista ne mogu reći da je nepravilnosti kojih je bilo, i mi jesmo i tu, ali to jednostavno bilo previše sitno da bi se na osnovu toga i sopstveni narod i sopstvena struktura zamajavala. Dakle, mi smo imali vrlo dobru projekciju kompletnog našeg rezultata i smatrali smo da kao časni odgovorni ljudi
ne možemo lagati ljudi. To nije bilo u ovom trenutku ključno i presudno. Uh-huh. I bez obzira što možda ovo ne deluje kao klasičan politički govor, ja stalno ponavljam da mi nismo klasični političari, ali to je istina. Mi smo bili spremni da vrlo ozbiljno, odlučno i jasno odreagujemo ukoliko ocenimo da nam se dešava ista situacija od prošlog puta. Sada te situacije nije bilo. Ovogodišnja situacija jeste specifična, politička i predizborna. To što je ranije izgledalo kao ozbiljan medijski mrak, sada deluje kao vrelo popodne u odnosu na ono što se dešavalo ovoga puta. I prosto mi moramo da razumemo okolnosti u kojima delamo ako želimo da nastavimo dalje da delamo. Što se tiče rezultata Dveri, prosto i tu moramo biti do kraja iskreni. Ako se izuzme Vojvodina, mi smo u suštini jedina opoziciona struktura koja je ostala na tom nivou pre dve godine. Iako za te dve godine, samo to, nismo jedina opoziciona, realna politička snaga, a i šesti smo bili i tada, koja nije za dve godine ni imala ni jedan nacionalni nastup do ove izborne kampanje, gde smo želeli prosto da i na taj način pokažemo ljudima koji nas stalno pitaju šta radi, tamo izginuo smo, gde smo im pokažemo tu smo, živi smo, potpuno smo u tom smislu spremni, sposobni i nismo se promenili na gore. Znaš zašto, to je vrlo značajno što si pomenuo, jer često se ovde postavljala pitanja o nekih 70.000 manje glasača za pokret Dveri u odnosu na 2012. godinu. Koliko je to zaista ono realna slika u odnosu na ono što smo dobili kao zvanične rezultate, odnosno, ajde kažem, preliminarno. Znači, definitivno jeste, nema ni tu mnogo velike, bio je manji broj ljudi koji su glasali, ali to kada se oduzme ovaj procenat izlaznosti i kada se oduzme Vojvodina. Vojvodina je jedino zaista mesto gde smo mi suštinski nazadovali, međutim Vojvodina je specifična i to želim da objasnim, pošto mi sad pravimo analizu po svim našim strukturima, po svim oblastima, što je potpuno normalno, i analiziramo prvo i sebe i kompletnu kampanju, i to je jedan proces koji smatram da sleduje svakom ko je elementarno logičan i ozbiljan. Ja ispitujem šta sam ja uradio. Ali je činjenica da su sve ostali delovi Srbije bili u skoro istom ili negde čak malo manje, negde malo veće. Znači možemo reći da je ponovljen rezultat samo u okolnostima gde nas zaista nije bilo dve godine. E sad, Vojvodina jeste specifična i prosto tu je moje mišljenje, a dobit ću kompletnu analizu, mada je vrlo dobro već poznajem, tu jeste nastupio pad. Međutim, moje lično mišljenje jeste da je to posledica specifičnih okolnosti. Dakle, tamo imate žutu strukturu koja je ostala. U ovom trenutku ljudi su u Aleksandru Vučiću videli onoga strelca koji gađa taj žuti balon i smatrali su jednostavno da on brže može da obezbedi u ovom trenutku, i mislim da je to jedan onako suštinski razlog zbog čega je u Vojvodini taj pad realno prisutan. Mislim, i na Vojvodini smo isto na istim mestima, peto, šesto mesto, što je opet ozbiljno, ali prosto je činjenica da smo tamo prošli put bili na samoj jedici cenzusa, a da smo sad oko 3%. Pa dobro, ali mi imamo jedan i drugi možda značajniji pokazatelj. Možemo da vidimo da su LDP, URS, neke stranke koje su bile, ali parlamentarno daleko ispod... ja sam teo da budem krajnje pošten prema vama. Ja vam govorim sad jednu subjektivnu analizu. Upravo zato što neću nikog da ni na koji način manipulišem. I prosto mislim da to mora da ostane politika Dveri i mislim da je to nešto što dugoročno ostvaruje rezultate. Dakle, ovo je moj subjektivni utisak koji ćemo naravno upotpuniti kroz mnogo izveštaja i po delovima našeg kompletnog izbornog štaba i po delovima rezultata i tako dalje, ali objektivna okolnost koja ove izbore čini potpuno specifičnim je što mi danas zaista živimo u jednom potpuno drugom političkom svetu od onoga u kome smo živjeli pre ovih izbora. I u ovom trenutku jedina istinska opozicija Aleksandru Vučiću stanuje na adresi Dveri. Apsolutno, to jednostavno, i pri čemu, za razliku od svih drugih opozicionih struktura, mi smo navikli da funkcionišemo ni sa čim, bukvalno. Mi smo ove izbori izveli sa 4 puta manje sredstava, jer smo prošli put imali predsjedničku kampanju, koja je takođe obezbedila deo sredstava. Dakle, mi smo došli do 3,7, 3,8, kako govori neke naše statistike, naši rezultati, bukvalno sa 100.000 evra, što je čudo prve kategorije. Dakle, nešto što je za sve druge takmace bilo na dnevnom nivou. Mi smo izneli čitavu kampanju i u svemu tome uspeli smo da prođemo kroz nju, da potpuno sačuvamo tu jednu vrstu
jedinstva duha ove organizacije i da ljudi koji su prepoznali ovu priču, što nismo očekivali, što nije bilo prošlog puta, malo te ne, sad nas teše, pri čemu se mi se ja zahvaljujem, ali zaista nema potrebe, jer ja stalno ponavljam da ova naša priča, gde su Dveri samo simbol jedne nove unutrašnje organizacije srpskog naroda, nije politika samo, to je pre svega način života, mislim, nekog slobodnog čoveka. To je način života i to ne samo da neće na bilo koji način pokolebati ni ljude koji u ovom trenutku, eto ja se među njima, na neki način odlučuju o budućem delovanju, nego će biti jednostavno zaista jedna vrsta dodatnog stimulansa, jer je oni ljudi koji su u ovom trenutku su opredelili za Dveri, oni su potpuno svesni zbog čega su tu, šta se od njih traži i spremni su na dugu borbu o kojoj smo mi stalno i pričali. Nova okolnost jeste da je sve promenjeno. Znači, nestala je politička scena. Mi smo navikli i da budemo vitalni i bez novca. Mi imamo ideju koja u ovom trenutku retka osobina bilo koje političke strukture. Imamo duboka lična uverenja da je ovo jedini način da se živi život, prosto da iskazuješ ono što misliš. Naravno da ćemo se truditi da budemo još precizniji u svojim mislima, da dođemo do što još većeg kruga ljudi koji će to razumeti kao svoju ličnu priču. Jer ja stalno ponavljam da politika Dveri nije apstraktna politika, to je politika naših ličnih života. Još uvek deo ljudi nas simpatiša, ali smatra da će njihov lični život imati više koriste ako glasaju Aleksandra Vučića. To su sitne one koristi na dnevnom nivou. Tako. Evo, nastavit ćemo dalje priču, pošto bih htjela da te pitam i za same izbore. Otprilike, pretpostavljam da imaš određene informacije kako su tekli, a imamo slušaoca na vezi. Dobar dan, želim. Dobar dan. Ovde je Maksimović Miljan, ja sam saborac već tri godine, tako da imam nešto da kažem u vezi ovih izbora. Sad u nedelju što je bilo, bio sam na Kutijama, pa bih da ispričam šta sam ja video iz mog ugla, ako mogu. Naravno. Ovako, konkretno u Dobrici, pošto pričam o Vojvodini, konkretno mesto Dobrica, opština Alibunar, ja sam bio tamo na Kutijama popodnevno smena i... Moram da vas zamolim samo da povedete računa o slušalici, pošto vas malo lošije čujemo. Malo prije bilo bolje. Daži, daži. E, sad? Nastavite. E. I konkretno bilo je glasova za SNS 252 od izraslih 477 glasača. 252 je uzeo SNS, 13 Dveri. E sad, da vam kažem. Dovodili su babe i dede na glasanje. Tri puta su vraćali babe i dede zato što nisu imali ličnu kartu, oni su dolazili išli njima kući po ličnoj karti njihove. Bilo je gomila ljudi upisano nepismeno, znate pravo nepismeno da se upiše kao Krstić. To je gomila ljudi bilo, znači tu su mahinacije rađene. Ja sam video možda dve osobe ili tri moje godine, pošto imam 27 godina, da su bile da glasaju i video sam oko par porodica, da kažem, ajde, 3-4 porodice su možda bile da glasaju. To je vjerojatno ono, jedan je zaposlen u Franciji u kojoj, pa porodično ide se da glasa. Verujte, po mojoj proceni, da nije se to radilo kako se ovako radilo, da oni to nisu radili što su radili, a išli su i ovdje kod mene u selu po kućama, izvodili iz kuće i pitali za ove glasaš, ako ne glasaš za njih, onda te upiši tamo neozvučna. Razumete? Da to nisu radili što su radili, oni bi imali možda 20 glasova od onih njihovih 252. 20 glasova bi imali, verujte. A da, jeste li vi to dokumentovali na bilo koji način, zabeležili, da li ste pisali, podneli pritužbu, šta god? Pa kako ja mogu da, šta mogu ja sam da uradim tako? Prosto sam mislila, mogli ste možda da zabeležite kao video snimak ili eventualno audio? Jedino što sam mogao da uradim to je da slikam dede i babe kada dolaze da glasaju, oni su tamo sami zaštićeni za kutije, radi što. Znate, da li možete da se verujete da oni se sa nama zeli, oni ne znaju šta rade, znači ne znaju ni zašto su tu, deli su kao da glasaju, ne znaju ni za koga, tačno se vidi po njima da ne. Deda od 90. godine mi pokazuje knjižicu iz Jugoslovenske narodne armije, ono, 1970. godine dolazi. Ne sam želim da pustim, dolazi predsjednikova žena, predsjednika komisije tu za nas, dolazi njegova žena i glasava, ja nisam bio tada tu, dolazi i glasa ona bez lične karte žena. I onda se ovaj drugi član naše komisije se buni kada ja nisam htio da pustim jednu babu od 80 nešto godina, nisam htio da je pustim od glasa bez lične karte. Oni su poslije nju dovlačili, on se bunio kako je žena od predsjednika mogla da glasa, a ta baba ne može. Kaže, u redu, ne glasa baba. I posle sam i predsjedniku rekao, kako može vaša žena da glasa bez lične karte? Ja sam danas došao da glasa sa ličnom kartom, svi smo ravnopravni, svi glasamo sa ličnom kartom, nije ne zanima me za koga će da glasa, a znam da će da glasa za njih sigurno.
nema drugi, to je sigurno da. Dok predsjednik izborne komisije ide na utakmicu koja traje u toku ovaj izbora, izbornog dana traje, ne znam, utakmica je bila oko 2 sata, ide na utakmicu lokalnu, fudbalsku utakmicu, i vraća se posle toga. Znači, takve stvari, to su više su kuće babe ovaj, da potišu babe koje su bukvalno samrti, eto, da to nisu radili. A jedno pitanje, da li ste vi mogli da fotografišete recimo jednu te istu osobu da je došla u više navrata? Ne, to nije bilo. To nije ne, bilo. Ok. Ne. Je li imate neko pitanje konkretno za Radovana? Pa, konkretno nemam pitanja, znam cijelo program, znam sve, učestvujem u tome, borim se, trudim se, pričam ljudima svu priču što mogu, borim se da im promenim malo mišljenje, promenim malo sve, da se skloni televizije, da saznaju malo drugačije dešavanje oko nas, kakav nam je život, da malo vide šire stvari u svijetu, ne samo da gledaju farme i tako te gluposti. Ja jedino što ja tako doprinosim i borim se sam i nerviram se. A to nam je činiti, svakome treba ponaosob pričati, ja uvek preporučujem da je to jedini mogući način, što bi rekli od uva do uva, pošto nam je druge sredstvo oduzeto. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Svako dobro. Ovoga smo svesni, da. Radovane. Pa naravno, to je privilegija jedne ove strukture moći koja je iskoristila sve što je imala na svom raspolaganju, imala je ogromne resurse na svom raspolaganju, zato sam je rekao jedna korporativna politička struktura koja je odradila posao koju mogu da rade samo ozbiljne korporacije koje su za to bile ozbiljno potpomognute. A to nas uvodi u tu priču, da. I to je suština, znači oni su stvorili takav stepen pritiska, znači to je sad ono što je ključna stvar. Znači sve je to stvaranje takve vrste pritiska, gde bukvalno ljudi u malim naseljima, manjim mestima su imali jednu vrstu opravdanog straha da će svako da gleda šta će oni da potpišu, je stvorila atmosferu u kome je postojao samo Vučić i više niko drugi. Pa evo činjenica da je u Jagodini, gde je, mislim, da, Palma toliki gospoda neprikosnoven, da je on razvalio čitavu priču, znači očigledno pokazuje da je to jedna vrsta duha zaraze, straha i prosto oni jednostavno u ovom trenutku dobar deo naroda nije želeo da razmatra drugu opciju jer mu nije ni ponuđena. Sve što je dolazilo kod njega od signala, što od njegovih ličnih komšija, što iz televizije, preko televizije, što preko pošte, što preko svih mogućih ostalih kanala je ukazivalo da on prosto mora da zaokruži taj glas. I to je suštinska neregularnost. A i nalazio se na zgodnom mestu, ono jedan, zašto je najlakša varijanta. I sad kad imate to u vidu i kad imate sve ono što čini jedan izborni proces u celini, a taj dan izbora je samo završetak izbornog procesa, onda vam je jasno da ste se vi suočavali sa jednom ultra profesionalnom strukturom koja imala sve elemente moći na raspolaganju, a vi ste se protiv takve ekipe borili prosto u skladu sa svojom snagom, pri čemu na nivou nekog unutrašnjeg sprovođenja procesa mislim da je za Dveri ovo jedan ogroman iskorak. Mi smo u svemu bili značajno brži nego prošlog puta, od prikupljanja potpisa, dokumenata, predaja liste, samog kontrole na izbore, i u tom smislu ovo je za nas jedan veliki iskorak na tom nivou unutrašnje kontrole izbornog procesa. Ali ono zbog čega smo išli je upravo da pokažemo ovo što je naš očigledno i pristalica i saborac i rekao, da je celina izbornog procesa potpuno neregularna. I to je bio jedan od ciljeva, paradoksalan, jedan od ciljeva izlaska na izbore, da pokažemo do koje mere je sve to jedna simulacija i fars. Upravo to moram da te pitam. Koliko imaš, pošto pretpostavljam da imaš ipak određen broj informacija, ako ne još uvek sve, koliko imaš pritužbi sa izbornih mesta ili prigovora ili primetbi u smislu da su ljudi primetili određene stvari, možda nisu mogli da reaguju, pretpostavljam da negde i jesu. Pa u tom ima, smislu ima, koliko... Ima znači preko 60 pritužbi, različiti kategorije. Pa koliko smo onda, da kažem tačnije, koliko imaš procenu da je, da su izbori, ajde da kažem, protekli kao da nije bilo kraće, da ne budem fina, nego prosto da preciziram. Pa, znamo za ovu manipulaciju, da. Znamo da je to određena vrsta krađe, to nam je pa sve jasno. Pa ono što sigurno mogu da kažem, da krađa na sam dan direktnih izbora nije bila uopšte uporediva sa onom koja se da prosto to je istina. Znači na sam dan izbora nije bilo... To je značajan podatak. Prosto to je istina s kojom ja ne mogu da lažem i sebe i druge. Znači postojalo je bez obzira na sve ogromna količina raznih neregularnosti i sve to, ali nije bilo sistemske krađe prema Dverima u ovom trenutku na tom nivou.
Dakle, mi smo sam svakako i kroz procente koje daje Republička izborna komisija, procenti su veći, ali ne u meri koje bitno menjaju suštinu čitavog tog izbornog procesa na sam dan izbora. Prosto je to to. Znači, to je bio završetak i ključna poslednja faza. Ovog puta su oni vrlo dobro znali da smo mi spremni. Mi smo zato i bili ispred Republičke izborne komisije, jer smo imali vrlo jasno definisan način delovanja u slučaju da dobijemo signalizaciju, a postavili smo svu aparaturu našu da imamo signalizaciju. Znači, mi smo zaista bili spremni da po svaku cenu branimo svoj glas. Ti si onu noć bio ispred Vika kada je bila izborna noć u 8 sati. Mi smo dobili jednu zanimljivu informaciju od gospođe Borki, to je naša stalna slušateljka koja je pokušavala da dođe, ali uspela je nekim drugim kanalima, kaže da je poprilično grad bio blokiran, ne samo na mesto ispred Rika gde je policija bila očigledna, nego kaže da su čak i određene gradske linije učestvovali u toj čitavoj priči, da od 6:30 nijedan autobus nije krenuo sa svojih polazišta, da su je policija, znači, izuzetno kontrolisala prilaze gradu i predgrađa. To je, recimo, informacija koju mi tu noć nismo imali. Mi smo znali, znači, da se policija grupisala u samom centru. Ali ona je, gospođa, dolazila iz drugih pravaca i obilazila i davala je tu vrstu informacije upravo ovde juče ili prekjuče. Dobro, to svedoči o strahu vlasti, mislim, to je to. Znači, sam obim policijske operacije govori do koje mere su još uvek imali bojazan kako će se stvari završiti. A što znači da suštinski oni baš i nisu bili toliko sigurni da tu nije bilo neke malo jače malverzacije? To je nešto što meni govorim. Ne znači da. Ali obratila bi pažnju sad malo i na Skype. Kaže slušalac, poštovanje, Dragana, pozdrav vama i vašem gostu. Prvo, ja sam siguran da su Dveri prešli cenzus. Takođe verujem da je starešinstvo Dveri procenilo da je veća šteta ući u Skupštinu sa 5 do 7% glasova nego biti van Skupštine zbog predstojećih dešavanja. Drugo, imam utisak, bar iz objašnjenja vašeg gosta, a i ostalih iz starešinstva, da su ovi izbori bili za njih samo provera snage, bez obzira što znamo šta će ova vlast uraditi. Zapravo, u ovoj kampanji vlasti vrlo malo lagala, samo nije detaljnije objašnjavala šta oni podrazumevaju pod promenama, pod znacima navoda. Pa mislim, da ne bude da smo mi vežbali i naše potencijalne glasače, našu strukturu. Dakle, cilj je bio da uđemo u parlament. Mislim, prosto moram to da kažem. Ali smo znali da bez ovakvog jednog ciklusa izbornog mi zaista ne možemo imati ni tu vrstu mobilizacije strukture da znamo zašto smo spremni i sposobni. Jer dve godine ne postojimo na političkoj sceni zato što smo prosto nevidljivi. Dakle, nismo imali zaista, eto sad može neko da mi veruje ili ne veruje, ja prosto izbegavam da nekog u bilo šta ubeđujem. Znači, mogu samo da kažem da zaista nismo imali signale koje su govorili da smo blizu cenzusa. Da smo u tom smislu i prosto, bez obzira što je ovo NATO skupština i bez obzira što je možda neka viša sila, odnosno Bog nas izmako iz situacije da damo jednu vrstu nekog legitimiteta takvoj skupštini koja će da učini strašne stvari, činjenice smo mi želeli da uđemo u tu skupštinu. I ja ne mogu sada kažem da nismo želeli. Naravno. Znači, mi smo to želeli. Ali ovakva situacija sad je nešto što stvarno nismo ni u najluđim analizama predviđali. Znači, da ovakav polom kompletne političke scene se desi, da vi bukvalno ostanete bez kompletne političke scene, ostavim se na sve Vučića. Mi smo na 2% od demokratskih, od Đilasa i na 1,5% od Tadića. Znači, mi smo potpuno u rangu političkom sa njima. DSS će imati veliki problem, pošto je toliko dugo bio na nekim ipak državnim, na državnom budžetu, kako će funkcionisati, platio je na neki način tu cenu svog, svog egoističnog pristupa i preterano samouverenog. Ja se tome ne radujem, kao što nemam želju ni potrebu i stalno insistiram, ništa mi ne krivimo svoj narod. To je stvarnost koja je neophodna da se desi. Ja samo kažem da će ta politika vrlo brzo, mnogo brže nego što čak i mi pretpostavljamo, početi da se u celini i u detaljima raščitava. Jer ona jeste zaista, to je novost, znači ne mogu biti objektivni analitičar kao davati ono što meni samo je u prilog, ali jeste činjenica da je i naprednjaci Vučić su rekli da će biti sad faza
malo zatezanja kajše i tako dalje. Upravo to i jeste bila suština njihovog marketinga, ali naravno da nisu rekli da ćemo možda morati, vidjet ćemo sad svaki dan kako će biti njihova reakcija. Nisu nam rekli da li ćemo uvoditi mi sankcije Rusiji, nisu nam rekli da li ćemo podržati promenu ustavnog statusa Bosne i Hercegovine. To nam nisu rekli. Sad ćemo da saznamo šta su mislili po time. Nisu nam rekli... Ni za Kosovo, vezano za Ujedinjene nacije i ostalo, to je sve pred nama. Imamo slušalca na vezi pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Halo, pomaže Bog, Miroslav iz Jagodine. Bog pomoga. Ja nemam pitanje za vaše gosta, imam jedan mali izveštaj odavde iz Jagodine i jednu sugestiju. Recite. Najprije izveštaj. U uporištu Jedinstvene Srbije u Končarevu smo osvojili treće mesto. Dobro. To je za opšte čuđenje ovde, da. To je selo gde Beethoven svira po svadbama. I jedna sugestija, ono što sam ja u razgovoru sa mojim komšijama, prijateljima pričao, nije smelo, nikako nije smelo se desiti da se prosveti iznose u javnost ovo što je Boško pričao o dvocifrenim rezultatima. Jer postoje određeni glasači koji nisu sigurni u ono šta će da zaokruže u trenutku kada odu na izbor. Da, da. I objašnjenje jednog mog drugara je bilo, pa kaže, ja sam čuo, kaže, da Dveri imaju dvocifrene rezultate. To njima, kaže, znači, taj moj jedan glas nije bio bitan, a meni je, kaže, bilo mnogo bitno da pomerimo gospodina Beethovena sa vlasti. Da, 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 da. Odnosno Dragana Palmu i Ivicu Dačića i tako, tu ekipu. I bukvalno se je lišilo na jedan referendum protiv, znači, mnogo velika većina, bar ovde u Jagodini, su glasali ne za Vučića, nego protiv Ivice Dačića. Tako je, tako je. Smatram, znači to je, nije jedan drugar, nego i jedan komšija isto sličnu priču mi ispričao, zašto nije za Dveri. Pa kaže, vi ste imali dvocifreni rezultat, a meni kaže bitno da se ovi pomere odavde, a Dveri kaže sa dvocifrenim rezultatom njih ne mogu da pomere. I smatram da to nikako nije smelo da se desi, da javnost čuje, da mi, a verujem da smo imali pred izbore dvocifreni rezultat. Jer ja sam ovde očekivao mnogo više glasova nego što sam dobio, a opet u svakom slučaju smo treće mesto. To je uspeh za uporište Jedinstvene Srbije. Hvala vam. Hvala. Toliko. Hvala vam. Veliki pozdrav. Pa prvo da kažem da mi je svaki ovaj glas prosto dobronamerne kritike vrlo meni lično dragocen. I ja ne mogu da kažem da je svaki naš potez bio savršen i dobar. I znam sigurno da ćemo preispitati sve ono što je na bilo koji način davalo određeni rezultat ili nije davalo određeni rezultat. Ta Boškova, prosto ne želim čak ni da tumačim svaku Boškovu reakciju, mi delujemo kao jedna zajednica koja se poznaje već 15 godina, ali to je bilo u trenutku kada smo bukvalno nestali iz svih analiza javnog mnjenja i prosto nismo postojali, jednostavno procenti mnogo manjih političkih stranaka, mi uopšte nismo postali u analizama u jednom trenutku. Međutim, uopšte neću reći da je svaki naš potez bio prosto dobar i savršen, bilo je sigurno i propusta i grešaka na svim nivoima i mi se upravo trudimo da sad i u kontaktu sa ljudima koji ovu priču direktno iz srca podržavaju, da vidimo koje su sve to greške bile. Dakle, imat ćemo i analizu uopšte same naše kampanje, koja je u ovom trenutku bila zaista svedena na jedan minimalni medijski prostor, ali prosto moramo krenuti od toga, moramo krenuti od sebe i drago mi je da čujemo konkretne kritike koje ćemo prosto imati u vidu, ne samo zato što ću ih preneti sad sa emisije, nego zato što se mi sad sistemski bavimo analizom i želimo da čujemo sve one koji smatraju da smo negde pogrešili. Prosto to je u našem interesu. Naravno, ispravljati greške ukoliko... Mi ne želimo da budemo one slepe vođe koje sad do kraja brane svaku svoju... Prosto mi smo deo ovog naroda i mi ne želimo da manipulišemo ni sa svojim narodom, ni sa ljudima koji podržavaju ovu priču Dveri. I mislim, koliko god to delovalo paradoksalno, jedan mi je dobar prijatelj rekao zanimljivu stvar, vi ste previše iskreni. Kako može se stavi konstatacija previše ispred iskrenosti? Pa upravo to je suština čitavog jednog osjećaja prosječnog građanina da on prosto od nas traži da mi budemo demagozi i populisti. Ja samo ipak sam morao i njemu da kažem, a govorim, sad to kažem svima koji vam trenutku slušaju, to su osnovni postulati načina delovanja. Trenutak kada mi prestanemo da budemo takvi je trenutak kada ćemo možda napuvati balon
narodnih očekivanja, ali suštinski promašiti kompletnu našu misiju, koja i mora da bude promena načina. Tako je. Tako da prosto, verujte, ljudi koji su veoma dobranamerni kažu, eto, trebali ste malo više demagoški da nastupate. To, nažalost, mislim, nažalost, na sreću, ja mislim, to nije deo našeg karaktera, ni kao pojedinaca, ni kao ličnosti, ni kao organizacije, i ja se, i zbog toga sam u Dverima, što možemo da iskreno kažemo ono što mislimo. Ništa lakše nego početi i vi da nudite stotine hiljada radnih mesta, ništa lakše nego da i vi pokažete da je Evropska unija u stvari najbolji put, i ništa lakše jedini, da mi svi rešimo svoje egzistencijalna lična problema koji su vezani u ovom trenutku za Dveri, ali je to put u propast, put u onaj najgori trenutak u svom životu, kada ustanete ujutru i pogledate ogledalo i kažeš, ti više nisi čovek, ti si jedan običan rob koji je od svog života napravio beskonačan niz izgovora. E, to je granica od koje ne smemo da prođemo. Znači, moramo sačuvati elementarne principe našeg delovanja i naravno moramo pokušati da budemo još razumljivi, ako je to moguće, da budemo još bliži našem narodu. Mislim da jednostavno svaki novi dan posle svega ovoga, potpuno čitavo ovo sagledavanje ove priče počinje da tretira na jedan drugi način. Svaki dan je novo svetlo. Evo, nova okolnost koju nismo znali jeste što sad Jelko Kacin traži od Vučića da opredeli se. Hajde vidimo, gospodaru, šta da radimo sad sa Rusijom. Hoćemo li zbog tog puta u Evropu, a on je vrlo odlučan da je to nešto što se od Srbije očekuje. I koliko će Zorana dalje odraditi svoj posao. Šta će biti? To su jednostavno stvari i očekivanja koje... Dakle, ovi izbori, osim ozbiljnih analiza koje ćemo zaista davati, ozbiljnih analiza, ne mojih utisaka, će svoju punu dimenziju, punu težinu moći da dobiju i kad još malo protekne vremena od samog izbornog rezultata, jer svi smo mi ljudska bića. Dobro, pre svega formiranjem vlade, mi to možemo da očekujemo, ako se ne varam, za nekih nedelji ili dve, tako je rekla barem Zorana. Ali ono što moram samo da kažem, što mene veoma raduje, jeste što... A ja sam u dnevnom kontaktu sa desetinama i desetinama ljudi, svakog dana različitih, kao što smo i svi mi. Taj srednji ton je ton potpune smirenosti, sagledavanja situacije i spremnosti za nastavak dalje borbe. Naravno da ta dalja borba mora da se prilagodi onome što je u ovom trenutku narod rekao. Jer ne smemo se ni mi ponašati kao nezreli tineđeri koji nude svoju žrtvu i ljubav devojci koja nikako da prihvati tu ljubav. Znači, moramo razumeti da u ovom trenutku ta djevojka je srpski narod koja će uskoro da se suoči i sa gej paradom, sa svim onim zašto je mislila da neće dobiti od Vučića, mora da se suoči sa tim svojim izborom u svom životu. Što ne znači da ja uopšte osuđujem svoj narod, prosto da bi naša uloga, uloga ljudi koji se bore za neku elementarnu ličnu dostojanstvo došla nekada do izražaja, mi ne smemo biti nasrtljivi i sad optuživati. Možda taj... biti jasniji u smislu, ovo ste izabrali, sad možete to da vidite, a mi smo vam absolutno rekli, mi smo svoju ponudu dali, ali smo pristojni ljudi, nećemo više da vam stalno govorimo kako ste glupi što ste uradili. Ne, jednostavno to je odraz sadašnjeg stanja, pa i tih 48 ne izašli, i oni su odraz stanja duha ovog naroda. Mi, to što bismo mi želeli da je to stanje duha bolje, to nema nikakve veze sa onim kako moramo delovati, zato što to stanje duha nije tako. Znači, mi moramo... Dobro, sve... možda je to i neki pokazatelj u kom pravcu onda treba dalje, recimo, možda raditi. Da. Apsolutno. Imamo slušalca na vezi, Radovane, pa da čujemo. Dobar dan. Alo, dobar dan, Dule ovde. Poštovanje, Dule. Poštovanje. Vidim da vam je lepo ovaj tu, a moj Milance nagrabusio celo prepodne. Ne znam o čemu se radi. Pa ovo što je bušio tamo i... Evo da poruši plan, da je rušio tamo oko vas. Pa komši je malo aktivno. Stvarno je bilo interesantno zaslušati. Da, to sam teo da kažem malo sale, jel? Da, imate pitanje. Pa dobro, ako je pitanje, možda konstatacija. Sad je gospodin spomenuo ovih 40% neizašlih. Znači, od tih 48%, koliko beše, traja, da kažemo pola, zbog lakše računanja, znači, tu treba računati sigurno 25-30% onih, 20% uvijek ne glasa, to je poznato, valjda. E sad, ovih 30% njih treba privući, jer u nekoj varijanti može da se desi da i oni glasaju, na nekim sledećim izborima. Da. Razumete? E sad, ovo što se desilo, pa dobro, niko se nije naučen rodio, pa ni Dveri, je li tako? Naravno. E,
Znači, u tom smislu, znači sad sve to treba sagledati i raditi i treba biti prisutan. Od sutra treba krenuti sa kampanjom. Jer ovi neće dugo potrajati. To nema šanse. Da, da, apsolutno, apsolutno. Vidjet ćete. Da. Eto, samo toliko. Hvala vam, najlepše. Svako dobro. Dobro, to negde smo, ja mislim, i u samoj, i prije čak raspisanih izbora, mislim da je baš i Milan Milenković ovde pravio nekakvu analizu, pa rekao koji dođe do izbora, možemo očekivati odmah neke tamo, možda čak i krajem godine, da. U odnosu na ono što može sve da se desi ovde. Pa treba se spremati, što bi ono rekli stari, kao da će 100 godina biti mir. Da, da, da. Da, da. To jest, treba imati takav stav, spremati se za rat. Da. Mislim, sad ja malo se šalim, naravno, ali evo, i slušalac upravo to. Znači, Dveri će apsolutno biti prisutni. Kod nas se ni jedan milimetar po pitanju odlučnosti, uverenosti u ispravnost ovog puta nije doveo u pitanje. Tražimo modalitete kako da adekvatno odgovorimo na novo nastalu okolnost. Znači, mi ćemo apsolutno biti prisutni i reagovati na sve ono što čini ova vlast. Mi se prosto, na taj način smo se nametnuli i na taj način smo postali sad realno bukvalno jedino mesto opozicije u Srbiji. Sve ostalo je spalo ispod nas. To je ono što stalno govorim, da objektivna slika. A to se negdje i vidi iz nekih rezultata kad pogledamo. Šta se desilo sa strankama koje su bile ono viđene, svi su bili viđeni u Skupštini, nestali su. Da, nema ih. A te stranke ne mogu da funkcionišu bez ozbiljnih financija, mi možemo. E, to je sad nešto što je, nešto navikli smo, prosto navikli smo jer tako funkcionišemo 15 godina. Dakle, nema ni jedan, uopšte nema prostora ni za kakvu malodušnost. Sve on potpuno smireni, odlučan nastavak puta sa pokušajem da vidimo gde smo eventualno grešili kako bismo prilagodili se prosto, ali ne menjajući svoju suštinu. Znači, da vidimo ako je negde forma bila pogrešna. Ja želim da znam i svi mi želimo da znamo gde je ta forma bila pogrešna. Hoću da budem još jasniji, hoću da budem još precizniji. Hoću da nađem ono što ovom narod prepoznaje kao svoje, a što mi zaista mislimo. Neću da nastavim političku priču tražeći nešto što bi moj narod želeo, a što mi ne možemo da ostvarimo. Ali moram ipak da postavim to pitanje, bez obzira na to što si mi rekao, pričat ćemo o tome i kasnije. Imamo i slušalca na vezi, ali moram da napomenem. Šta bi se desilo, Radovan, ajde pretpostavimo hipotetički, da si ti, da je Boško, recimo Boško Obradović, Vladan Glišić, Srđan Nogo, kogod od vas, da ste imali, recimo, reč na reč. Pa dobro, evo ovako. Evo samo to, da ne govorimo o nekim drugim emisijama. Ja ne znam šta bi se desilo. Ali misliš da bi bilo malo drugačije? Ali apsolutno znam, i to smo mi znali kao procenu, da nama trebaju još dve emisije s nacionalnom pokrivenošću da pređemo cenzus. Nešto što je upakovano u jednoj emisiji. Šta bi se desilo da je bila barem još jedna poput Boškove na RTS-u 2? Pa, znači, to je ono što smo mi već pred kraj znali, da i čitav pritisak je bio pokušaj da dođemo do još jedne te emisije. Na kraju smo mi imali od ukupnog prostora medijskog koji poklenjamo svim strankama 2,76%. Shvatite? Znači, 2,76 prostora u medijima i promil od 1% u financijama u ovoj političkoj igri je nas doveo do oko 4%, ajde, 3,85 po naše. Dakle, to je jedna vrsta zaista političkog čuda. Ja to ne želim da stavljam kao sad nešto sa čime se ja branim. To je jedna činjenična stvarnost. A ono što mi moramo da znamo, bez medija, bez mogućnosti da ljudi čuju ne ono što oni žele, nego jedan slobodan glas. Samo to. Jer prosto mi nikoga nećemo cimati iz ruka, nismo takvi ljudi, mi cenimo slobodu drugog čoveka. Ja cenim onom ko ne misli isto ko nas, ako ima svoje mišljenje, ako nije trodimenzionalna projekcija Vučića ili B92, ja njega cenim. Eventualno klon, jer on je vruć, meni klonovi. On je vruć. Ja samo malo tu mlakost ne podnosim, opredeli se jesi li za ovu priču ili za ono drugo. Ali sama činjenica da ti imaš prostora da plasiraš jednu priču sa svojim duhom, i potpuno promenila stvarnost, uopšte nema govora. Zato su oni toliko boje Dveri. Zato su Dveri zaista, bez obzira na sve, kao glas slobodnog naroda, fenomen. Dve godine ne postojimo i na kraju uzmemo 3,7-3,8. Znači, ne postojimo. Mi smo sistemska greška koja ne sme da se kaže čak ni o analizama, ni kad se završe izbor. Evidentno, vidimo da ih nema. To je zabranjena reč u Srbiji i mislim da će ta zabranjena reč postati uskoro najtraženija reč. Ja moram da primetim, videla sam jedan zanimljiv spot na ovoj Novoj.
gde su to napravili... To sam čuo sinoć, nešto da, nisam... Da, kaže koalicija dobrog programa, pa su uzeli sve skraćenice razno raznih stranaka, pa su im pri, na svako slovo pripisali određeni, ne znam, ovaj pridev. Da, da, da. Dveri su, čini mi se, duhovne... Verne. Verne intelektualne. Da, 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 to je otprilike nešto što su... Bilo je zanimljivo za vidjeti, reko vidi negde. Negde su... Iznenađenje. Iznenađenje fantastično. Imamo slušalca na vezi, pa ću obratiti pažnju malo i na Skype. Dobar dan. Dobar dan, nije slušalac, pa Goran iz Banje za Boga. Gorane, pa ne, nisam ovaj vidovito, pa ne znam pa koje su druge strane. Pa nemoj, pa kako. Poštovanje, Goran. Poštovanje, pozdrav za gosta. Bio sam razočaran onih dana, ali sad je dobro, čovjek lepo priča, držite se vi svoga kursa, iskrenosti, poštenja, bit će sve to kako treba. I što kaže reč Boži, kad ovaj seje seme, neko padne na kamen pa se osuši, neko padne na oranicu pa rodi, pa tako će da bude i sa programom. Ali ovo opasno, što i to nam oni da čitate, kad neko kaže prešli smo cenzus, nismo hteli da uđemo. To ispada kao priča, kako se zove ovaj iz LDP-ove što je bio. Napadao Miškovića, napadao i onda ove ga keširao i onda on ućutao. Razumete to ću da kažem? Da, da. Kao ušli su, ali eto, oni rekli, nemojte sad, evo da vam zamažem oči. To... Ma razumljivo, ali... Hoće to naroda... Evo, ja sam dužan. Hvala vam, Gorane, evo, Radovan će odgovoriti. Pošto očigledno nisam znao da je do tog stepena nejasnoće. Dakle, nikad niko od nas zvanično to nije rekao, niti je to istina. To broj jedan. Ja inače imam problem da odgovaram na bilo kakvu prozivku nekog nepoznatog lica koje ne stoji za mene svojim imenom, prezimenom i biografijom, jer se vi automatski kada dođete u situaciju da takvom nekom nepoznatom odgovarate, stavljate na optuženičku klupu. Ali ne zbog takvih koji su plasirali priču da smo mi, to što je sad, prosto sam malo zatečen, znači ne, ne zbog njih, ne zbog njih. Mislim da je Goran pogrešno razumeo. Ne, Goran je odlično razumeo, Goran je dobronamera, nego uopšte da ta ne. Teza, Goran je čovek koji mi je dao upravo motiv da vam objasnim, ta teza koja je očigledno negde počela da se priča kako smo mi odustali zato što nismo hteli da uđemo u skupštinu, mislim to je prosto apsolutna neistina, ja i ne bih čak... Iznosio... Ja sam shvatila da je slušalac samo verovao, da je on iznao svoje verovanje. Ne, ne, kao... ne slušalac je u redu, nego sam ja čuo sad... Slušala... I Goranove priče. Goran je potpuno u redu i dobronamerno rekao, ali očigledno da je ta priča počela negde da kruži, pa ja odgovaram na to, na Važno, tu priču, da. A ne na slušalac koji je apsolutno normalno, mirno, inspirano rekao to, zato mi je bilo i bitno da reagujem zašto odgovaram na takvu vrstu smešne priče. Znači, inače, mi ne odgovaramo, ali kada to počne da kola, vi prosto morate da kažete stav. Znači, ja izbegavam da budem u takvim situacijama, da bilo kad raspravljam s nekim ko mi se ne predstavi. Prosto, da dolazim u situaciju da mene optužuje neko ko ne sme da kaže svoje ime, to je već optuženička klupa, ja to izbegavam. Ali zbog svih onih dobrih, mnogih ljudi i zainteresovanih, apsolutno, evo, svojim imenom i prezimenom, nikada nije razmatrana opcija niti je bilo postalo mogućnost da smo mi sad stvarno ušli, da smo mi odbili pa zbog odbili, ne... Dakle, to jednostavno ne odgovara istini. Ja sad zbog ljudi koji slušaju radio to kažem, a slušalac je to rekao potpuno dobronamernom kontekstu, da ta Kako priča da ne, Goran se počela je bio vrlo širiti. Dobronameran da, što se toga tiče, nego je prosto, mislim da je bilo apropo poruke koju sam ja prethodno čitala, a čini mi se da je slušalac, da, mislim da je slušalac koji je pisao poruku, prosto rekao da je to njegovo lično uverenje, znači da to nema nikakve veze sa cijelom ovom pričom, ali u redu. Evo, ja ću zamoliti Stanislava da bude strpljiv, javit ću mu se što se Skype-a tiče, nego prosto sam zanemarila neke poruke. Mićo poručuje, uz pozdrave, imam pitanje za gosta jednog od Tvrdišića. Imao sam malo živaca da pogledam nastup gospodina Slobodana Samardžića iz DSS-a na B52. I šta me nije iznenadilo? Kaže Samardžić, a kad se setim da je i on kao onaj nesrećni Čović bio svojevremeno šef koordinacionog centra za Kosovo, odmah me hvata muka od njihovog doprinosa očuvanju Kosova i Metohije. To je onako njegovo razmišljanje. Dakle, kaže on, mi i Dveri imamo dosta dodirnih tačaka, ali ono što Dveri propagiraju zaokret ka istoku, to je Rusiji, to je čista šarena laža. Nešto u stilu šta se od njih može dobiti. On je za neutralnost, a sa druge strane, pazi, molim te, drugi potpredsednik DSS-a, Nenad Popović, je za bezoslovni zaokret ka Rusiji, imajući u vidu njegove poslove vezane za istok.
klasičan primer kad vodstvo jedne nekad cenjene stranke sa prefiksom patriotski izgubi kontakt sa realnošću, zbog čega je došlo do kraha vodstva stranke i tako dalje i tako dalje. Suština pitanja, šta Radovan misli o stavu potpredsednika Demokratske stranke Srbije? Pa eto, pošto su očigledno naši slušaoci vrlo verzirani i politički promišljaju, to je posledica stanja u kome se sad nalazi DSS. Dakle, sada nastupa period njihovog unutrašnjeg redefinisanja i kompletnog načina političkog delovanja i ja prosto sad ne znam ko od njihovih potpredsednika sad iskazuje stav DSS. I ne mogu da polemišem sa različitim stavovima. Dakle, mi koliko god smo različiti u ovom našem trešinstvu ili upravi rukovodstva, stavovi su isti, mi imamo različite ličnosti, ali ja ovde sad prosto ne znam s kim da polemišem. I onda je to vrlo nezgodno, a i dovodi mene u jednu situaciju da se na neki način radujem tuđoj nesreći. Znači, a ja se ipak, bez obzira što se mnogi ne slažu, ja se ne radujem, jer mislim da su prosto propustili ogromnu šansu koju su imali da neke čak i svoje mrlje u ranijem delovanju sada nadoknade time što bi konačno pokazali da nisu toliko sujetni ljudi. Oni to nisu mogli da iskažu i to se desilo i sada jednostavno DSS-u predstoji jedno unutrašnje prosto restrukturiranje kompletnog načina delovanja, metoda delovanja, politike. Dakle, mi sad ne znamo kakav DSS izlazi posle završetka rada njihovih organa stranke. Mi više ne znamo. Sve ovo što je bilo, vezano je bilo za jednu ličnost i za jednu politiku. Ja dok ne budem video zvanične stavove, ja prosto ne mogu da komentarišem pojedinačne ljude, jer je prosto neozbiljno, jer ja ne znam šta je sad to. Jel Popović, jel taj njegov stav DSS-a ili je Samardžić? Jel to stav DSS-a? Da, vrlo su različite. Dok oni ne kažu ko predstavlja taj stav DSS-a, ja sad sve njih gledam kao građane Srbije koje su samo u ovom trenutku u jednoj strukturi koja je u svom sobstvenom problemu i gledam kao jednu vrstu veće unutarstranačke borbe i pozicioniranja. Ne mogu drugačije da gledam i zato se uopšte ne bi bavio ozbiljnom analizom, jer to nije politički stav DSS. To je politički stav boraca za poziciju. U okviru DSS, tako je, tako. Da. Evo, Dida kaže, kakvi su planovi Dveri sada posle izbora, imaju li neke konkretne planove ili će ostati na tome da samo prozivaju trenutnu vlast? Nama nikada planovi nisu bili vezani samo za prozivanje Možda ne znam sve ono što su Dveri zaustavile u smislu genetski modifikovanih organizama i nekih vrlo značajnih stvari, kao što je bilo i zaustavljanje same ove parade nesretne. Da. Pa ne, jednostavno, dakle, Dveri će pokušati, kao i do sada što su radili, možda slušalci ili nije bio upoznat, ali zaista su Dveri se bavile veoma konkretnim stvarima, od socijalnih pomoći višedetnim porodicama, na nekom... Da, evo imali smo i ovde konkretan primjer na Radio Snaga naroda, upravo porodice koje smo... Preko zaustavljanja tog otrova u našoj hrani sa genetskim modifikovanim organizmima i sa svim tim, do priče o autonomiji Vojvodine, odbrane Kosova... Vakcinama. Dakle, mi ćemo biti tamo gde smatramo da je ugrožen interes srpskog naroda. U izbornom postupku interes srpskog naroda najviše bio ugrožen politikom, to je naše mišljenje, politikom Aleksandra Vučića. I zato smo mi oštricu svog političkog nastupa usmerili ka Vučiću. Još jedan razlog je bio za to, u tom trenutku na političkoj sceni nije postala ni jedna druga politička opcija koja je to smela da uradi. I to je tačno, to smo videli. I prosto, ali mi zaista to mislimo. Mi to nismo radili zbog medijskih poena. Mi zaista mislimo da ova politika vodi sunovrat u redu, narod se sa tom politikom složio. To prosto samo menja forme načinog delovanja, ali bit ćemo i u buduće tamo gde treba da budemo. S tim što ćemo akcenat, i to je bitno da odgovorim, u svom budućem delovanju baciti na ojačavanje naše unutrašnje strukture. Mi smo zaista godinu dana izgubili u pokušaju da budemo oni koji će inicirati formiranje tog patriotskog bloka. Sve svoje resurse smo trošili na tom nivou, još od onog Briselskog sporazuma i ona tri dana ispred Skupštine, pokušaju da to formiramo. Sada smatramo da smo uradili sve što je toga. Bavit ćemo se svojom unutrašnjom strukturom i bavit ćemo se onim što u ovom trenutku ugrožava srpski narod. Bez obzira što nam se ova odluka ne sviđa, ali ja ne mogu sad zbog toga što mi se odluka srpskog naroda ne sviđa da kažem
pusti sad sve, nek nestanemo. Naravno. Prosto to nije zrelo. Na Skype-u nam je Stanislav, naš stalni slušalac iz Pule, i da ga uključimo ovom prilikom. Dobar dan, Stanislave. E, dobar dan, poštovani gospodine, vama. Takođe. Pa htio sam samo reći da je teško se baviti, kaže, politiku i kad imaš dobru ideju, a ovo je jedna ideja dosta ovako unikatna. Ne samo kako kaže u Srbiji, nego izvan to. Izvan, ovako malo šire bi se reklo. Dobra ideja. Ali kažem, to je kao Matrixu, da li ćete popiti pilulu ili nećete popiti pilulu. Yes. Htio sam samo da kažem ovo, recimo, u buduće, to je ovako isto dobronamerno, koliko sam mogao primetiti, oštrica prema mehanizmu, znači prema vlasti, je dobra, ali u jednoj meri, jer energiju treba usmjeriti u svojoj ideji, znači svoju energiju praktično u svojoj poslanstvu, u svojoj misiji treba usmjeriti. Ideja ovoga oštrice prema vlasti kao takve, ona pošto ima mehanizam, videli ste sami kako ima mehanizam, da. Jednostavno je teško sprovodila u ovim momentima kakav je, to znate, blokada medijska, ova, ona, socijalna struktura ljudi, problemi ovi, problemi oni, znate i sami taj, kako se kaže, tu tablicu. Znači sliku ovoga društva, koje je glasanje. Ja ne znam, ja gledam dvije, možda grešim i tako dalje, ali recimo dvije populacije koje su vrlo, vrlo interesantne. Jedna je omladina, mladi, i jedna populacija je dijaspora. Samo je pitanje li glasanja i mehanizma glasanja i tako dalje. Jer šta hoću reći, teško je u ovim okolnostima, i potpuno sam saglasan sa vama i tako dalje, biti pametan da imaš malo prostora, malo vremena. I još tako ste uspiravali u negativnom kontekstu, da je to jako strašno. Ja sam to vidio, mislim. Kako se kaže, normalan čovjek to može vidjeti. A interesan čovjek neće to vidjeti jer ima svoj interes. I kako god bi, šta god pričali, neko ko neće, kako kaže ono, nemojte one koje će orao, ako mu namignete, neće znati ništa. Evo. Želim vam puno sreće i još, kako bih rekao, još povećate borbu koliko god možete. Hvala Stanislave. Hvala. Svako dobro. Puno, pa mislim, eto. Drago mi je da mogu da čujem, a mnogi od ljudi koji se javljaju uopšte su ljudi koji možeš samo kažeš da, mislim. Da, to, nemam šta da... Ne, sad ja da absolviram nešto što je već rečeno. Upravo to jeste pravac. Ja samo želim da kažem da u tom trenutku medijskom morao da bude taj oštri napad. Ali na vlast, ali da se suština naše politike ne bazira na napadu na vlast, nego na ozbiljnom celovitom programu po kojem smo zaista u ovom trenutku jedinstvena politička pojava u zemlji. Dakle, ono što oni pokušavaju da otrgnu od tog celovitog programa, vrlo jasnog i preciznog na svim nivoima, je jedna pokušaj marketinške obrade onoga što je jedna celina koju u ovom trenutku imaju samo Dveri. To imaju samo Dveri. Evo sad već pričaju o parking servisu, koji inače je tema koja je bila apsolutno dominantna na gradskom nivou. Znam, sad su se setili, da. Pazi, pa ne, evo videla sam, pazi, Treća Srbija, ali znaš šta ih je krasilo u celoj toj priči? Bez obzira što su krali elemente samog programa Pokreta Dveri, niko od njih nije umeo zaista da ga predstavi, u stvari, da kažeš do sitnih creva, da kažeš, loši imitator. Da, prosto su kopije i to nije. Dejan Mladenović, šta li će Vučić i Dačić da urade kod Putina? Da li će ga izdati ili ne? Imaju prvo iskušenje, prokomentarišite malo. Pa ne mogu oni da izdaju Putina, mogu da izdaju samo sebe i svoj narod. U stvari, sebe su već odavno izdali, znači mogu da izdaju samo sopstveni narod. Dakle, Srbija ne može u ovom trenutku da u realnoj politici ima čak ni funkciju nekog ko izdaje. Ona nije u tom nivou prosto političke, geopolitičke snage. Potpuno sam siguran da ljudi koji u ovom trenutku vode Rusiju, kao ljudi koji su svesni i svoje snage i svojih geopolitičkih interesa, neće baš dozvoliti, nezavisno od svega kuda krene ova vlast, da se tek tako narušavaju vitalni ruski interes. A činjenica koju smo 100 puta pričali o Južnom toku je nešto što znači da smo mi već
upali u zonu ruskih vitalnih... Ma to vidimo i na nekoj široj slici, ova situacija sa Ukrajinom i Krimom i tako dalje, oni moraju prosto sad... Ali će za nas biti, ali za nas će biti bitan taj trenutak, prosto, zato što će se do kraja neke stvari definisati i videti koji je taj put, to je s kojom brzinom će on ići putem koji je već utaban, zna se ko da vodi taj put, međutim sada dolaze u situaciju da se da sami snose odgovornost za ono što su pričali, pa ćemo da vidimo. Naravno, očekujem jedno potpuno dvostruko izveštavanje od svega toga. Znači, to je prva stvar. To se i vidi kroz tabloide i njihove naslove, pre svega. Ali je nemoguće u sferi interneta, u sferi ovog tehnološke povezanosti u kojoj mi danas živimo, nemoguće sakriti istinu, nemoguće sakriti i grad kad na gori stoji, tako da ćemo mi definitivno znati kakav je put po ovom konkretnom pitanju. A kao što vidite, ovakvih pitanja će da bude na nedeljnom nivou i ovakvih iskušenja, koji će u suštini da oslikaju do kraja tog onog sa početka priče goluba na grani. Evo Darko kaže, Jelić, glasao sam za Dveri, ovaj put sam prvi put izašao da glasam i naravno glasat ću i narednih puta jer verujem u tu ideju. Ovo pitanje nije provokacija. Šta bi sa onim najavama dvocifrenog rezultata, je li to pitanje pogrešne procene ili nešto drugo, kako se izjelovilo to, pozdrav, i u proširenoj formi, euforično pogreje glasače da vredi izaći na crtu Vučiću i ostalim evro-talibanima. Pa, prvo, ja nisam čovjek koji je sad tumač bilo koga, pa čak ni Boška Obradovića, mislim da je to pravo pitanje za njega, to nije deo neke definisane politike koja je u datom trenutku bila, da se tako mora reći, moguće je da je to bio posledica nekog konteksta s obzirom na to koliko nas u tom trenutku spuštaju da na neki način podgreje optimizam. Ali prosto izbegavam tumačenje jer kada imate toliki količinu javnih nastupa, onda... Moj lični utisak je bio isto taj, ja sam čak ovde to i rekla u par navrata, mislim da sam i sa tobom razgovarala, da imam osjećaj da to je neki subjektivan ajde. Da je bio utisak Boškov u tom trenutku da treba prosto hrabriti ljude, pošto smo mi nestali kao u jednoj fazi ranije, i onda je on hteo sa jednom vrstom takve izjave, ali sad, prosto ja ne volim da budem tumač bilo koga, ali to je jednostavno jedna njegova izjava koja je bila... Da ne bude da smo bilo šta cenzurisali, evo, i Srđan upravo to pominje, ipak su pre izbora govorili da sigurno prolaze cenzus i da su na dvocifrenom broju po procentima, sada druga priča, tri tačke. Nisam shvatila. Pa ne, mislim, naravno, mi smo zaista verovali, evo sad, nemam tu nikakvu spora, mi smo zaista verovali da bez obzira na sve, mi u ovom trenutku imamo i kapacitet i političku platformu i ličnu snagu i iskustvo da prođemo. Mislim, mi smo u to verovali. Tako, i da pojasnimo, pošto mnogi ljudi kad govore o dvocifrenom rezultatu, uglavnom idu na procente preko 20, dvocifren je i 10. Da, naravno. A druge strane, što se tiče te naše vere, kao što vidite, svi su se prevarili. Mislim, prosto ne mogu sad reći, vi morate da date neku vrstu procene cilja ka kome krećete. Mi smo imali taj naš cilj zaista i u koji smo verovali i očigledno da signalizacija nije bilo potpuno i meri dobro, pošto nismo pogodili i nismo ostvarili, to tu nema uopšte velike filozofije, ali kao što vidite, ni jedna jedina stranka nije pogodila svoj sobstveni rezultat, niti su čak agencije za analizu pogodile, znači, bilo je potpuno iznenađenje i mi ćemo naravno u skladu sa tim pokušati da sledeći put napravimo manju grešku. Bojan Matović upravo ima opažanje u smislu izvršenja svog ličnog, pretpostavljam, uverenja. Pod jedan, lažni duel sa Vučićem, bila vam je greška u koracima, mnogi su se naljutili zbog toga. Pod dva, pred izbore se govori o pobedi, a ne o dvocifrenom rezultatu. Pod tri, više u kampanjama govorite o ekonomiji i konkretnim ekonomskim merama, što više analize i brojke, to narod da nekako voli da sluša. Dobro, hvala Bojanu, sve korektno. Da sad ne idem po temu, suština jeste bio da negde napravimo jednu vrstu medijskog proboja, u tom trenutku je bila procena da će to da izazove interesovanje, čak su se i ozbiljni mediji bili na to, posle smo shvatili da je nažalost, jer to je bilo u trenutku donešeno, da je možda jedan deo ljudi to pogrešno razume i zato smo se odmah i reagovali, eto više nećemo nikad učiniti nešto što na taj način može prosto povredi ljude. Ali je činjenica bila da ti u jednom trenutku potpunog medijskog mraka mora da učiniš nešto što je jedna vrsta iskora.
Naravno da smo čuli signalizaciju, da je jasno. Što se tiče konkretnih cifri ekonomskih, mi zaista imamo sve to vrlo precizno, ali nemamo prostor gde da iskažemo. Naravno, ja o ekonomiji neću pričati, ali postoje ljudi koji vrlo precizno, konkretno i na nivou konkretnih ekonomskih mera govore o ekonomiji i šta je bilo pred izbora se govori o pobedi. Kažem, suštinski smo govorili o prelasku, to je bila jedna izjava koja je dobila specifičan status. Kad pogledate sve izjave, vidjet ćete da je to bila jedna od ne znam koliko izjava i sad prosto tumačimo tu jednu izjavu. Evo ga, Veljonoski, to bi bilo otprilike što se Nikoli prezimena tiče, nisam sigurno. Povereništvo Novi Beograd je prosledio zahtev sa rešinjstvu za održavanje sabora. Pošto kao naš saborac sa Novog Beograda niste prisustvovali jučerašnjem sastanku, zanima me vaš stav po pitanju održavanja sabora. Sabor će biti održan po proceduri koja postoji, dakle prvo će biti unutrašnje analize na nivou starešinstva, pa sastanci se upravnog rukovodstva, pa sa rukovodstvom, pa ćemo onda sazvati sabor. Dakle, naravno da će sabora biti, a o mestu i vremenu će odlučiti starešinstvo i ostali rukovodeći organi pokreta Dveri. Kako kaže Serđ ili tako već, kako to da ste znali da vam fale još dve emisije da pređete cenzus, kada je Marko Janković stalno govorio da su Dveri bliske dvocifrenom procentu i da cenzus više nije pitanje. Onda je posle izbora rekao da je očekivao takav rezultat. Ja očekujem od Dveri, ljudi koji su insajderi, po znacima navoda, Marko je bio kandidat za gradonačelnika, iskrenu informaciju. Ovako ispada da smo mi koji smo verovali u Dveri bili izmanipulisani. Osim toga, po priči čoveka iz Jagodine, to se loše odrazilo na izbore u njegovom kraju. Mislim da se svaka neiskrenost plaća, pogotovo ako pokret insistira na svoje čestitosti i da ovakve stvari više ne bi smelo da bude. Pozdrav Srđan, molim za komentar. Ništa, hvala Srđanu na svojim komentarima. Mislim da prvo je opet ponavljam da ne bih pojedinačno sad komentarisao svako ko je... Svako ko je bilo šta rekao ime Dveri, to je broj jedan. Broj dva, dakle, ne verujem ni da je to je bila jednostavno jedna vrsta vere u istinitost te informacije. Dakle, to stvarno treba porazgovarati sa svakim pojedinačno. Ne mogu ja baš sad odgovarati i tumačiti svaku ko je nešto rekao. Slažem se da mi treba da budemo zaista iskreni i trudit ćemo se da budemo u najvećoj mogućoj meri. Znači, ja lično zaista ne želim nikada nikog da manipulišem, a s druge strane delom u jednom političkom prostoru gde ipak moramo naći meru između te, ajde da kažem, čistote i onoga što želimo da ostvarimo, a da ne pređemo taj princip. To po neki put ja moram da nije baš savršeno jednostavno, ali će zaista moramo ostati na tom, to je potpuno jasno. Ma ja moram da primetim da su naši ovi kvazi političari ili ti politikanti koji su na sceni 20 i kusur godina suštinski odradili dobru stvar, jer bez obzira na mnoge elemente i dalje imamo jednu dozu nepoverenja koju su nam oni kako žestoko usadili, znaš, pa se to stalno nešto preispituje. Suštinski nije loše preispitivati, to je dobra stvar, da. Ali opet ostaje ta doza nepoverenja koja je nasleđena od ovih koji su sada na žalost. Ja cenim, pravo da vam kažem, ja veoma cenim ljude koji me čak i preispituju. Zato što je, to znači da taj čovek promišlja. To je u redu. I taj čovek, mislim, bez obzira što možda u tom trenutku meni ne odgovara, jer... Ne, ovo je moja konstatacija. Da. Prosto realno, to je nešto što ja primećujem, jer se meni to dešava svakodnevno kroz emisiju. Prosto ta doza nepoverenja je nekako stečena u prethodnom periodu. Niko ne želi da pođe sa one pozicije, pa čekaj, možda je ova osoba ipak malo čistija od ovih koji su na sve. Pa jeste, to zna da, moram da vam kažem, to zna da zaboli, jer evo, mislim, mi smo ipak 15 godina i zaista na ličnom nivou, finansijskom, bilo kom, ne može nas niko oceniti. Mi smo daleko od savršenih ljudi, ja to stalno govorim, ali zaista se ponosim što sam u jednoj takvoj grupi ljudi koji su u ovom trenutku lično neucenjeni. Što ne znači da smo savršeni. Pa me onda često puta malo i zaboli, jer iza nas nema prljavog traga. Znači, osim tih kleveta i besmislenih no-name kritika, znači nepoznatih ljudi, nepostojećih, koji vam nikad neće izaći u lice to da vam kažu, za nas ne postoji priča koju može bilo ko oči da se pojavi da vam kaže. I to je ono sa čime se ponosim. Pa me zato zaboli što ste vi baš toliko prema nama oštri kad mi nikad nismo to uradili, a ovi svi jesu. Međutim, to je normalno. I to je možda deo priče o sazrevanju ovog naroda koji hoće nama da postavi sva ona pitanja koje nikada nije postavio njima.
Tako i to je u redu. Evo kaže, pitanje, jedno pitanje za gosta. Šta misli o hemijskim tragovima na nebu, pošto na struju godinama, evo danas ih ima, u neograničenim količinama, u vazduhu se osjeća nesnosni smrad, kako ih zaustaviti i zabraniti prelet preko naše teritorije, imate li neki stav u to, o ovome, to je isto vezano za GMO? Jednostavna je stvar, nismo se zvanično nikada o ovome izjašnjavali, prosto opasnost je ova tema, ja imam svoj lični stav da me apsolutno ništa ne čudi, pa ni ovakve stvari, ali postoji opasnost ako govorite o nekim pojavama, a da nemate dovoljno konkretnih rezultata koji su vam na stolu, možete da odete prosto u jednu misterioznu zonu koja teorije zavere. Iako, lično, apsolutno sam upućen, ali ne bi iznosio politički stav. Ono što je sigurno, da smo u poziciji da nešto odlučujemo kao što smo želeli, mi bismo sigurno obavili ozbiljna istraživanja nezavisno da bismo konačno utvrdili i po tim pitanjima šta je pravo. Jednostavno moramo tako da rezonujemo i po neki put treba izbeći svoj lični stav. Dakle, ja, moj lični stav je blizak ovome, ali prosto nikad nisam imao dovoljno konkretnih istraživanja, kao što sam ih imao u svojim rukama vezanih za genetski modifikovane organizme, gde sam potpuno uveren bio kakve su katastrofalne posledice. Ovde sve što dobijam na jednom nivou interneta, Facebooka, ličnih istraživanja, ali ne postoji nešto što bi mi dalo mogućnost da mi delujemo politički u tom pravcu. Na kraju krajeva, u zemlji koja nestaje, koja se predaje deo teritorije, u zemlji koja je bukvalno biološki nestaje, nažalost i ovakve teme koje su veoma bitne postaju potpuno na strani, a ako budemo došli u situaciju, onda ćemo definitivno to vrlo, vrlo dobro istražiti. Evo još jedno pitanje, vrlo značajno, zato što je na propone priča od malo pre, kaže, na vašem Facebooku dosta je komentara da ste postigli dogovor sa Vučićem i prelili naše glasove Borisu Tadiću. Nemoguće je da ste saopštili 5,7%, pa posle prihvatili Cesidovih 3,4, pošto to je razlika 20 do 2500 glasača i ne mogu da se toliko promašili i malo je nerazumljivo napisano, oprosti Danice, moj glas više kaže nećete dobiti, nemoguće da Tadić ima stranku mesec dana i dobije duplo glasova od Dveri, naši glasovi otišli Tadiću, vi ste postigli takav dogovor. Pa vama, vi očigledno imate svoj stav, vas moje mišljenje ne interesuje, pa onda nema potrebe ni da vam ga saopštavam. Dakle, naravno, mogu sad zarad drugi da kažem da je jedna obična notorna glupost, ali je logika dijaloga da onda date mogućnost da neko vam odgovori. Ako vi već sve znate, ne znam šta me pitate onda. Mislim, ja moram tako da razgovaram, prosto. Da, prosto je ona konstatovala. Ako vi već sve konstatujete, šta onda znači, ja sad treba da vas cimam za rukav i maltretiram, da to nije istina. A pri to malo pre si rekao, znači naravno, to su priče koje su izmišljene i za kojih ne stoji apsolutno niko imenom i prezimenom. Evo, to je sad neko te sad okrpi i sad ti treba da gubiš vremo emisiji, a malo pre sam to objasnio. Dakle, vi želite da verujete jer vam to odgovara da je to tako, samo izvolite, to je vaša sloboda. Lepo je osjećaj slobode, evo ja ću vas još jednom podsjetiti da ste na radiju Snaga naroda, gde apsolutno možete da iznesete svoje mišljenje i čak onim ljudima koji spadaju neku, recimo, po hijerarhiji kao starešinstvo, jer nemaju vođu, pošto znamo da mnogi ne smeju ni onom čankolistcu u nekoj stranci da kažu mnoge stvari, a kamoli predsjedniku. Jako mi je drago što osjećam ovaj duh slobode koji nekako... Ja se radujem zato što je ovo... Ipak je to svest o tome da možemo da postavljamo pitanja, da možemo da tražimo odgovornost i pozivamo na odgovornost svakoga svakodnevno, ali tako? Pa zamislite, licemer je moje lično i svih nas ako budemo izbjegavali za nas ono što tražimo za sve ostalo. Mislim, to automatski gubi svrhu i smisao postojanja i pokreta Dveri. Ja se radujem ovim pitanjima jer su većina zaista pitanja, zaista iskrena mišljenja, sa većinom se slažem, sa nekima se i ne slažem i to je nešto što pokazuje to ono što smo pričali. Duh slobode u vremenu okupacije potrebno je vreme za sazrevanje. Mi smo neko seme bacili, kada će sazrevati, koliko će sazrevati,
Evo ovde vidim vaš jedan... Da, upravo, ovo je, on je pre toga govorio, odgovorio si mu na deo pitanja, a sad nastavlja, vi kažete da ste našim učešćem hteli da pokažete koliko je ovaj izborni proces besmislen i naklonjen vlasti, ali samim učešćem mi, veliko, mi smo na neki način omogućili ovoj vlasti još 4 godine, po znacima navoda, mada sumnjam da će izdržati i godinu. Ne želim da slutim, ali nadam se da vrlo dobro znate kako će se ovo sve završiti ako nova stara vlast ispuni bar 50% onoga što su rekli da ću raditi. Izvinite, ali ja ovaj naš loš rezultat smatram tragičnim, ne toliko za nas Dveri, koliko za celu Srbiju. Mislim da nema mesta zadovoljstvu. Ako želim, mogu da objavim njegove podatke, Branko i tako dalje. Kažem, neću čitati njegove, nego on mi je ostavio kao mogućnost. Glasao je za Dveri, kao i supruga i čitava rodbina, kaže, naravno, glasao sam i na prošlim izborima i tako dalje. Ostavio i broj telefona. Evo, jednostavno, ne radi se ni o zadovoljstvu, ni o zadovoljstvu, radi se o jednom zdravom odnosu prema životu. Dakle, mi smo prihvatili da učestvujemo u jednoj bici, dali smo sve što smo mogli da damo da u toj bitci pobedimo. Mi smo otprilike... Tačno je i bitki, rekla mi je profesorka srpskog, verovao ili ne, po novom. Dobro, tako da je naše učešće zaista dalo prostora da se čuje druga priča. 2 godine mi nismo imali ovu mogućnost. Dakle, nama je učešće na izborima dalo mogućnost da kažemo da smo sve to na vreme upozorili u predizbornom procesu. Da nismo učestvovali, ja bih imao mnogo veći problem sa sobom, zato što bih smatrao da sam imao izgovor za svoje neučestvovanje u nečemu što se sprema. Ovako, lično, ja i svi mi smo učinili sve što smo mogli. Pokazali smo koliko je nelegitimno, najavili smo šta će nam se dešavati, uspeli smo da kroz svoju strukturu čitav proces iznesemo sa minimumom sredstava, pozicionirali smo se kao realno jedina opoziciona adresa u ovoj Srbiji i prosto ne želim da širim, ja razumem, ja nisam zadovoljan rezultatima, ali sam zadovoljan sa onim što sam učinio da budu rezultati kakvi god bili. Znači, učinili smo sve što smo mogli. Mislim da nezadovoljstvo nije kreativno i posticajno. Mislim da moramo da naučimo da svakog dana vodimo svoju bitku i da će prosto, ako se tako budemo postavili, da sledeći dan mnogo stvari menja, kao što je današnji dan, na primjer, promenio mnogo stvari u odnosu Srbije, Rusije, ili da vidimo kako će tek je pred nama, da. Dakle, nema potrebe, bez obzira na sve, ne kažem ja da je ovo trijumf Dveri, nijednom trenutku pokušavam valjda da vam objasnim da normalno sve sagledavam, ali mislim da je nezadovoljstvo nije dobar način da se u ovom trenutku živi i deluje u Srbiji. Da je to kontraproduktivno. A nijedna negativna emocija. Tako je. Završilo bi sa ovom porukom, pošto i dalje pristižu, a znam i da smo, evo, probili neki sat i nešto, malo neki 15-20 minuta preko, ne zameri. Kako kaže Neša, buntovnik, s razlogom, podržavam vašu akciju i želju za osnivanjem televizije, a ovo je apropo jučerašnjeg razgovora, kao i radio stanice koja bi pokrila veći deo Srbije. Narod mora da nas čuje. Znam da je to teška borba, ali mora se. Drugo, nismo ušli u skupštinu, ali smo napravili korak napred. Čuvajte ovaj radio jer nas on povezuje, edukuje i drži zajedno. Napravljen je korak napred, ušli smo u trku, sad ne smemo posustati. Od vas ovog radija zavisi naša budućnost. Nikog nema da štiti interes naroda i Srbije. Na vama je velika odgovornost, ne ljutimo se na narod, narod je zbunjen u krizi i strahu, šta će biti sutra. Nije dovoljno ni informisan, a i to vam je zadatak za budućnost. Ja sa moje strane činim ono što je u moje moći. Pozdrav vama i vašem gostu. Sloboda nam je oduzeta, mi smo porobljeni, a put do slobode je težak, zato nema žaljenja za lošim izbornim rezultatima. Borba nije završena, kako kaže Neša. Borba nije završena, tek počinje. Eto, ja zaista pre svega vama da se zahvalim, mi se uvek lepo ispričamo, i da se zahvalim svima onima koji su na bilo koji način, eto, i u ovoj emisiji, u prethodnim emisijama, nešto učinili. Znači, ja zaista svako ko na bilo koji način da svoj doprinos, apsolutno zaslužuje svako poštovanje, jer je napravio ogroman iskorak, izašao iz one pozicije udobnog posmatrača tuđih života i počeo da učestvuje u sopstvenim životima. Što se tiče nas, zaista smo svesni svake odgovornosti, ne mogu da obećam da grešaka neće biti, jer je to nemoguće. Ja prosto, eto, iako će me kritikovati, to nije politički rečnik, ali mogu da obećam da ćemo se zaista truditi da ih bude što je moguće manje i da ćemo se truditi da što više čujemo glas svih razumnih, dobronamernih, normalnih, a i onih drugih ljudi, kako bi, eto, te greške bile svedene na minimum. Mi nastavljamo dalje
borba je, ovo je tek jedna od rundi koje nam slede. Ove, mi čak nismo bili ni na podu, malo smo onako na konopcima, ali oko nas su svi ostali popadali. Varijanta, tako je. Nismo, jednostavno to je to. Znači, spremni smo za dalje runde i potpuno, mislim, to je jednostavno moj duh, ja ne mogu ni da ga sakrijem. Za mene je sutra novi dan, danas ovaj dan imam da uradim još mnogo stvari i da mirno posle toga legnem i da odmorim, sutra ću isto to učiniti, to je život. Ja sam pozvala naše slušalce da shvate ovo kao jednu partiju čovječe, ne ljuti se, i u tom smislu da krenemo dalje u malo ozbiljniju borbu, prenošenje glasa, zdravog razuma i ovog radija, i da malo konkretizujemo stvari, u smislu hajte da budemo konstruktivni, znači dajte da predložimo nešto zaista zanimljivo, kako ćemo pomoći jedni drugima, pa u tom smislu dalje širiti, da kažem, optimizam. I to je odlično lek za nezadovoljstvo. Radovane, mnogo ti hvala na današnjem vremenu i imaćemo prilike još da se družimo. Nemoj da misliš da kad te sretnem ovde na hodniku da neću da kažem ajmo, nađi vremena. Naravno. Još jednom, svako dobro, tebi hvala. Ovo je bio Radovan Tvrdišić, član starešinstva Pokreta Dveri. Vraćamo se za 15 minuta. Степной орел расправляет крылья, твой путь тугою плетью заметает каждый шаг пылью. Ой, путь по костям земли, твой путь по цепям воды на упругих лапах зверишли, чуя запах беды. Тетивы. За спиной бесшумно стелется тень, в переплетении жесткой травы вьется путь по хребтам обещавших гор, по сухим ковыням да по перьям седым, где смерть жжет костер, ты вдыхаешь дым. Сок крови, ястребиное зрение, человечьи глаза. Не вернуться назад.
sva moga konjaka. Da li čuješ sa planina zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone zora, sviće vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi kojoj dolazi. Kad tamo daleko vidim ođak si, staru šljivu, rodnu njivu, vraćam se kući živ. A najboljih nema, odneo ih boj. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi kojoj dolazi. Aj pa, pukni zoro, moju dragu da ljubim, bele grudi da joj zagrlim, bele grudi da joj zagrlim. Voda u moj
Hoće tera, jer moram prema tebi, draga, pružam korak od tvoga zova, hodam preko vode oran, jer mora snova. U stvarnosti je borba života i Bog te posla u moje misle, moju dušu, moje srce i tu osta. Za uvek tu si i bit ćeš, i to je dobro. Zbog nje čini mi stani, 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 stani. I bar vodo, i bar vodo. Thank you.
Я на воду ворожу, о тебе хочу узнать. Словно в зеркало гляжу, ворожить не колдовать. Pomenem samo da Srbija zemlje čude, tu smo i dalje. Naravno, moj sledeći gost, kao što sam najavila danas i juče, biće Ilija Mitrović, naš pesnik. Imao je prilike, bar ja sam imala prilike da ga čujem u Zemunu, u jednoj lepoj kafani, gde je Pokret Dveri u predizbornoj kampanji bio sa svojom srpskom pričom. I u tom smislu, te večeri smo čuli jako lepe dve pesme koje su ovako, po nekom mom ličnom mišljenju, mnogo značajne i važne u ovom trenutku za odbranu nacionalnog identiteta. Iz prostog jednostavnog razloga, zatrpani smo u medijima, reality programima, zastupljenost nekakvih pevaljki i nekog, da kažem, ne znam kakvog sloja društva koji nam plasira neke moralne vrednosti koje apsolutno nemaju veze sa moralom. Ne možemo da čujemo naše srpske pesnike kao da ih i prosto nema. Nema čak ni jedna emisija ni na jednoj televiziji ili radiju posvećena njima, pa u tom smislu sam se ja odlučila danas da pozovem mog gosta Iliju Mitrovića. Bićemo tu za nepunih 3 minuta. Žali zare da žalimo, kako će se razdvojimo. Ti od mene, ja od tebe, ja će idem na daleko, ja će idem na daleko, na daleko. Belo Vranje će se pišem u kumite, u kumite, mlad kumita, pa će uzmem kraljsku sablju i toj kraljsko sve oružje. Pa će idem čkupčinju, Preševu kazu. Pa će pređem Vardar vodu, brž golemu. Će se tepan stija Turci, Arnauti. Žali plači da žalimo, kće slunce da ogreje, kće slunce da ogreje, ti pomisli od Boga je, ti da znaješ to je mojo, to je mojo belo lice, ti da znaješ to je mojo belo lice. Kće vetar da poduvne, ti pomisli od Boga je, pa ti rekni to je moja blaga duša,
kad će rosa da zarosi, ti pomisli od Boga je, pa ti rekni, toj su moje, toj su moje drobne sluze. Evo nas nazad u Srbiji, zemlje čuda, sve je moguće, pa tako i da čujete pomalo i srpske pesnike, iako su potpuno nepravedno skrajnuti sa naše medijske scene, ili bar medijske scene Srbije. Jedna od zanimljivih knjiga koje ja upravo držim u svojoj ruci jeste zbirka pesama Ilije Mitrovića Izgubljene duše. Dragan Lakićević je dao, ako da kažem, jednu recenziju koja kaže: lirski subjekat ove poezije, njoj se obraća sa ti. Ona je obično u prošlosti, dalje ili bližoj. Ipak, to minulo obeležava biće i osjećanje, a to obeležje rečima mora biti izraženo sa manje ili više gospodstvene sentimentalnosti. Sve se može zaboraviti, nestati, prevazići, ljubav ostaje. To što ostaje u ljubavi ostaje i u pesmi, kao trag, san, bol, sećanje, uspomena. Upravo su to fenomeni ljubavnih pesama Ilije Mitrovića uz prolaznost, greh i neizrecivost. Svakom fenomenu Ilija je posvetio po jednu pesmu. Vremenska staza uzbuđuje pesnika. Na neuhvatljivoj granici gde posustaje, menja se ili u nešto drugo prelazi mladost, ovaj pesnik na lirski način promišlja o stvarnosti i suštini života. Bilans iskustva pesničkog subjekta složen i u lirskom odrazu sumraka, vidimo u pesmi Izgubljene duše, kako kaže Dragan Lakićević, pa ja nisam htjela da dodajem nešto bolje od njega. U svakom slučaju, kaže malo pre u samoj najavi, da sam imala prilike, Ilija, da vas slušam u jednoj zemunskoj kafani, u predizbornoj kampanji Dveri, kada smo govorili jednu srpsku priču i predivne dve pesme koje su imali prilike ljudi da čuju na samom dešavanju. Pre svega, dobar dan i dobro mi došli. Bolje vas našao, zahvaljujem se na pozivu. Ono što sam čula tada u samoj kafani jest meni bilo jako zanimljivo kada ste rekli, evo, ja sam za pokret Dveri čuo relativno skoro ili se bar priključio relativno skoro, osetio po duši da tu pripadam. To je otprilike bila jedna od rečenica kojom ste naveli sve to, pa nadalje. Pa jeste, ja sam pre nekih 20-ak dana tako sticam okolnosti došao do programa pokreta Dveri. A šta znači sticaj okolnosti? To bi volila da mi baš pojasnite. Pa zato što sam ja sa politikom imam posla negde već od 90. godine, tako je, još od Trga Slobode 9. marta. Tako da nije mi ništa strano kako je sve to krenulo od raspada Jugoslavije, one ex i nadalje. I sve ono što je naš politički establishment i onog vremena i sada mogao zapravo da ponudi. Meni je jako bilo zanimljivo, eto, baš to sticajem okolnosti, s obzirom da smo mi ovde na našem radiju probali da, kažem, uputimo ljude na od uva do uva varijantu zbog medijskog mraka koji kod nas vlada. Kako se vi osjećate konkretno kao, recimo, naš srpski pesnik koji nema svoj prostor u glavnim medijima, gde bi vi možda trebali na neki način da prezentujete tu našu poeziju? Znate kako, Dragana, ja u suštini nikad nisam razmišljao na taj način čovjek piše ili ne piše. Da li će imati svoju publiku na prvom pojavljivanju ili tek na stotom, to nije na kraju ni bitno. Medijski mrak traje dosta dugo. Navikli smo kao narod na totalne režime, na apsolutističku vlast i taj mrak nikako dolaskom tih demokratija silnih koji su nas zapljusnuli, ništa se nije bitno promenilo. To sad, evo, moglo vidimo se vidjeti. Da izmena sistema nije nastala. Pa, evo sad, Vučić je recimo pričao kad su demokrate izgubile prethodno, pre godinu i po dana, da će se sve to promeniti. Nisam nešto primetio baš. Ništa. Verovatno ni vi. Kancelarija za brze odgovore na svakom ćošku imamo. Da, apsolutno. Kao kad odete recimo da kupite cigarete u trafici i tako dalje. Da, možete da se žalite. Devojci sa trafike, otprilike. I ona će se žaliti vama i tu se završava sva priča. Pa, ljudi su nezadovoljni. Ja sam, može se reći, čovjek iz naroda. Imam dosta prijatelja. U hlebi sam našao u jednoj firmi koja dosta dobro posluje, Beogradskim elektranama, ili tako.
E sad pričamo o grejanju naših tela, tako pošto toplane greju nas zimi, ali suštini niko nam dušu ne greje. I totalno smo, ja mislim, i kulturološki i duhovno smo dosta pali. To je poprilično dramatično. A da se vratimo na sticaj okolnosti i program Dveri, kako ste došli do njega, s obzirom da ga nije bilo previše u medijima, pa me interesuje kako je došlo do toga? Pa mene je u stvari prijateljica, dosta dugo vremena sam se družim s njom, uputila i praktično mi je sve ono crno na belo dala. Uh-huh. I onda sam ja rekao, pa to je to. To je to, apsolutno se slažem sa svim što ljudi pričaju i zašto se bore. Rekao, ajde da vidimo, da pokušamo. Pominjete dušu, da smo, evo, nažalost, hladnih duša ili barem nam hlade uporno tu dušu. Pesnici spadaju u kategoriju ljudi koji i tekako osjećaju i okolinu i ljude i imaju duše. Mnogo teže podnose, barem senzibilitet pesnika je takav, da mnogo teže podnose neku vrstu nepravde i svega onoga što nas okružuje. Pa u tom smislu je bilo moje pitanje kako podnosite upravo taj medijski mrak s obzirom da imamo jedan, kao što rekao ste, pad morala i vrednosti u društvu. Ja sam pomenula u samoj najavi, kao što sam si predstavila u samoj kafani, gledamo reality programe, gledamo nekakve pod znacima navoda moralne vrednosti koje su daleko od svakog morala. Duša nam je tu netaknuta u tom smislu da nas nešto zaista prodrma, nego postajemo depresivni, letargični, ne postoji katarza. Tu pesma pomaže, a vas tu nema. Apsolutno. Pa moram nešto reći pre toga. Naš duhovni pad, on traje nekih 70 i kusur godina. Mm-hmm. Da ne govorim o Prvom svjetskom ratu, gde je dve trećine praktično srpske populacije nestalo. Mi konstantno nekih 100 godina smo sistematski uništavani. I fizički, i moralno, i duhovno, i svaki mogući način. To sve zna se iz kojih ide kuhinja, to je manje više svakome u ovoj zemlji jasno. Međutim, fascinantno je da ljudi su se saživali sa tim, jednostavno ušli su u neku letargiju, da li obasuti raznim obećanjima od ranije, ali svakako naš nivo duhovni je poprilično nizak. Ja se bojim da za neke stvari može biti strašno teško povratku. Tako da govorim, uvek treba narod da se duhovno budi. A to će moći kroz srpsku reč, kroz pesmu, kroz vraćanje određenih vrednosti, a tu smatram porodica. Na prvom mestu, da. Ona je izuzetno, srpska porodica je poprilično uzdemana. Kad pogledate šta se dešava i na polju, i šta se dešava u školama, šta se dešava na fakultetima. Kompletno situacija je vrlo loša. A što se tiče samo pesništva i kako se snalazim u tome, pa to je neki moj revolt. Rekao sam malo pre. Imamo zanimljivog komšiju. Ja se izvinjavam, Ilija, ali naš komšija je danas u čitavom prepodnevnom programu Milana Milenkovića pravio ovu istu buku. To je komšija koji voli otprilike na svaka tri dana da kaže, evo, tu sam prisutan i želim da podelim sa vama svoj revolt, pretpostavljam kroz bušenje, kuckanje i sve ostalo. U tom smislu, pošto ovo bušenje može da potraje još narednih 2-3 minuta, napravit ćemo mi pauzu. Pustit ćemo jednu pesmu, pa ćemo se vratiti čim komšija odmori. Znači. Ja se izvinjavam. Не буди, отвернись, не гляди.
sam naši sama vinavata ja nad paljanej uhmar tam smini ždjot car za njivo ti prasvatana udježi слышится полные голода очи золота в пол лица он зовет меня вниз родная спустись обниму в 33 кольца удержи bi rekli uz Božju pomoć, nadamo se da je komšija odmorio malo, pa ćemo nastaviti našu emisiju Srbije u zemlje čuda, pa eto, u tom smislu i komšiluk je vrlo aktivan. Moj današnji gost Ilija Mitrović, srpski pesnik, i nastavljamo evo, našu otprilike ovu, ajde kažemo, odiseju uz zanimljivu komšiju. Da. Stali smo kod te priče, ajde kažem, duhovnog pada i morala, duhovnog pada, tačnije, i moralnog našeg društva, i onda u toj nekoj, ajde kažem, rekli ste otprilike, to je bio moj inat neki, je li tako, ili pa da, revolt. Revolt, u smislu da odgovorim na ono što mi se dešava. Pa interesantno da veće institucije književne ćute o svemu ovome što nam se dešava. Ja ne znam, recimo, samo se ne oglašava uopšte. To je nešto što mene, bilo čega. Što mene uopšte, mi smo možda jedini narod u Evropi koji nema neki svoj interes. Može on biti pogrešan, ali barem nešto. Mi nemamo ništa, mi smo jedna od retkih evropskih zemalja koja recimo nema ustoličene državne granice. Zapravo ne znamo da li se još uvek graničimo kao pre ovih problema sa Kosovom ili sa Kosovom. Baš me interesuje kako će ova ekipa mislim da ćemo sada to najpre videti recimo na Microsoftovom Atlasu kad bude izašao, pošto oni su napred sve znali i daleke 98. pa znači i sada pre svih nas. To što ste pomenuli jako zanimljivo, meni je drago, ja vidim da je knjiga u ćiriličnom izdanju i kažu da čak u Nemačkoj na nekim psihijatrijskim ustanovama koriste ćirilicu kao terapiju. A evo, juče smo baš imali zanimljivu temu otvaranja gde je Ivan Klein rekao da je ćirilica režimsko pismo. Da li to podrazumeva samim tim ukidanje srpskog identiteta jednim delom? Pa ako se bude gledalo po Hrvatima u zadnjih onih 5-3 meseca sa onim gradom koji zaista ne liči više na grad, onda verovatno će i ovde zabraniti ćirilicu, ne znam. Moramo da pitamo one koji odlučio to. Kako nam se stvari smeškaju, otprilike sve ide u tom toku, ali mi imamo i slušalca na vezi, a pretpostavljam da želi da vam postavi pitanje. Dobar dan. Dobar dan.
Poštovanje? Goran, Goran. A, Gorane. Goran iz Banje, nije slušao. Jes, jes. Jes, imate mnogo lepe sagovornike i mnogo lepe teme. Mhm. Uh-huh. Baš ono što fali ovom narodu. I sad sam se nešto setio, evo sad, na primjer sad naša deca, moja deca i sva druga deca, retko ko zna primjera radi, to mi pao na pamet, pesmu Santa Maria della Salute, a ja sam je pre 35 godina znao na pamet. Sad je znam možda pola. I sve je sad to sve iskvareno, izvitopereno, neke vrednosti budi Bog s nama. Mm-hmm. Ja kad gledam, na primjer, slagalicu, a gledam je svako večer, hvala Bogu, sam ne radim ništa, pa je gledam, neke osnovne stvari deca ne znaju. Deca, ljudi, oni koji su mlađi, ovi već stariji, imaju neko predznanje, neko, ili bar osjećaj znanje, pripadnosti. Nešto osnovno znanje. Ovo sad sve to tanko, traljavo, šta znam, primjer, gledam ovi veliki brat, farma i sve to. Šta tu deca mogu da vide? Nema, to je šljam, ološ, sve ono najgore. To je samo pitanje dana kad će onda neko nekog da zakolje, da ubije, da nema šta da se vidi. Ja razumem, na primjer, moju majku, ona ima 2000 evra platu, ona možda bleji ceo dan, penziju. Ona možda bleji ceo dan tamo da gleda. To, ali deca i to čak postaje nerazumljivo, Gorane, da budem iskrena, zato što duša traži hranu isto kao i telo, u tom smislu, ako je ona isprazna. Gledajte, mi smo duhovno mnogo slab narod. Mi smo duhovno slabili. Znači, duhovno mi od mi se zadovoljavamo neke, i gledajte, ovo samo da ne zaboravim. To da kažem, pa mora da vidim. Slušaj. Ujutru imate Milana. Dobro. Ja sam siguran da boljeg novinara Srbija nema. Uh-huh. Toliko je načitan. Radim u klikeru u stotom delu sekunde. Uh-huh. Vama svaka čast, vodite program odlično. Ona dva momka uveče, Velja i Šule. Nema šta, znači bez komentara. Hoću da kažem koliko su bistri, pametni, inteligentni. E sad to ko sluša Milana ujutru, vas sad, uveče ove momke, ne može da sluša svako. Ne može svako da sluša, jer mnogo je dole, razumete što ću da vam kažem. Može da ih čuje neko koji ih razume. Jer Milan je mnogo jak čovjek, ja pre podnije ne zovem. Verujte mi, slabo zovem. Jer ne mogu s njim da pričam. Znači, ja priznajem da sam s njim u razgovoru tanak, a mnogo ima takvih. Mnogo je, znači, vi imate jedan kvalitet veliki, na primjer, i taj čovjek gost vaš, mm-hmm. nisam stigao da čujem ime. Ilija Mitrović. Eto, Ilija Mitrović. On čovjek, ali koliko će on sad da integrira ljude koji pričam o čemu će da... Ja sam ubeđena, moje neko lično uverenje, s obzirom sam imala prilike da čujem njegove neke pesme koje je govorio. Ne kažem ja da će onda priča nešto naopako. Nego sam ubeđena da onaj ko čuje pesmu ne može ostati ravnodušan. Mora da prepozna nešto u njoj. Mislim da svaka pesma nosi određenu vrstu emocije. Normalno. I samo ovo na kraj podao za gosta. Jeste videli malo pre... kad smo se čuli malo pre, uh-huh. samo mala provokacija kad budala provokator pusti i onda ja malo to pospešim kako se karte otvore. Vrlo lako padaju na sto. Jeste vidjeli? Mora da idem do pošte. Hvala, pozdrav veliki. To je naš stani slušalac iz Vrnjačke Banje, Goran, uvijek ima vrlo zanimljive komentare. Prema što nastavimo razgovor, evo kako kaže naš Mićo, jedan od stalnih slušalaca, Gaga, pozdravi komšiju, čovjek mora da uradi svoj posao u stanu, ali je ipak i uviđavan prema tebi. Pozdrav tebi, gostu i komšiju, zono buši. Zvaću decu. Ja bih volila, evo, da se ipak malo vratimo onome što jeste, da kažem, ključna stvar naše današnje emisije. Volila bih da ljudi čuju vaše pesme i volila bih da otvorimo, evo, ovo današnje druženje jednom pesmom koja je bila i otvorila je negde večer druženja u srpskoj kafani, u srpsku priču. Ako se ne varam, ovo su Petokolonaši, je li tako? Tako je. Ilije Mitrovića. Odlučila Evropa ponovo da proba od srpskog domaćina da načini roba. Srbin slomljen, dugo naviko da ćuti,
dok mu Latin odavno iza leđa muti. Nemoj, brate, Srbine, ništa da te plaši, nate, misle srpski petokolonaši. Uzalu će čekati kao na stanici voz u jednom smeru ka evropskoj zajednici. Ja bih njima listom podigao plate, dok im narod živi jedva i na rate. Napred jači, napred naši, napred bagro petokolonaši. Prokleta je davno ta elita naša da se stvori jadna za petokolonaša. Niko od njih kletih za narodi ne haje, što naredi zapad, odmah isto laje. Uvek kada presuše na zapadu izvori, odmah, eto, nama u Srbiji izbori. Tek na njima ništa neće da se desi, bit će se onako kako zapad mesi. Nikog više ne čudi ta zamena mesta, sve u krug na vlasti je pojava česta. Ko se bolje dodvori, taj gazdi draži, politički establishment zasnovan na laži. Istoriju menjaće kako kome treba da je Srbin ljudožder iz mraka vreba. Prezirati moraju svoju rodnu grudu, to je uslov jedini da na vlasti budu. Kada Srbi konačno u Srbiji stradaju, kojim će to narodom onda da vladaju? Kojim će Bogu onda da se mole? Verovatno rimskome koga mnogo vole. Božić da se konačno u decembru slavi, tek tad zapad priznaće da su Srbi pravi. Napred jači, napred naši, napred bagro, petokolonaši. Petokolonaši Ilije Mitrovića, mog današnjeg gosta, je sad nešto vezano za tu pesmu što je mene ovako negde asociralo davno prošlo vreme. Ja ne znam, osjećate se sigurno, Ivica Dačić je u jednom svom izdanju kao potprolo SPS-a kada kaže ovi koji su sada krenuli u akciju su petokolonaši, izdajice, ne znam kako su nas već tada nazivali, sve one koji smo probali da se borimo protiv sistema koji dan danas živi i u kome on i dalje parazitira. To je vrlo zanimljiva konstatacija moja lično, ne morate da se složite ili da date komentar, prosto kažemo ovako, to je nešto što je mene negde asociralo i to vidimo danas na našoj političkoj sceni. Pa mislim da je tu stvar toliko jasna da ne treba mnogo da se priča, mislim, što se tiče gospodina Ivice Dačića, on je čovjek uradio sve što je mogao da uradi u Briselu, tako da koliko će generacija da ispašta to što je on uradio sa ekipom, to ćemo tek videti. Naše je da se narod budi, a sve će posle doći, ja sam optimista u tom smislu, onda će sve doći na mesto, će se sve postaviti kako treba. Jer i svaka vlast je u suštini preslikano stanje duhovno jednog naroda. Svako zaslužuje vlast koju ima. Oni će otići sami. Ja se iskreno nadam, ako ništa drugo, ova doza odgovornosti koju će sada poneti, recimo SNS u tom smislu, ne može da upire prstom u koalicione partnere, oni su me sprečili sad da uradim ovo ili ono, pa što bi rekli, što si, jel, kako ono, stavio, to ćeš i da kusaš, pa imaćeš prilike da odgovaraš za svoje postupke i vidjet ćemo jednu onako žestoku priču. Yes. Moram da napomenem, mi smo ovde pričali u predizbornoj kampanji, bilo je govora o tome kako ćemo gledati hapšenje upravo Darka Šarića, kako će se dalje stvari odvijati. Evo sad vidimo upravo da Radovan danas, Tvrdišić mi je gostovao i pominje, jel, kad sina sa ovom njegovom pričom oko Rusije, znači već se nameće određen stav koji mora da se sprovede. Gledali smo Zoranu Mihajlović kako je svojski lobirala da zaustavi taj ruski južni tok i tako dalje, pa otprilike to sve ide kroz ovu pesmu koju ste vi opisali. Pa da. Oni bi voleli da sve do kraja Srbije, znači dok Srbija se još uvek mrda, da praktično dolaze svi nalozi sa zapada, znači Sjedinjenih Američkih Država, kao vodeće preko Brisela, znači i ostalih zapadnih zemalja, a da smo što dalje od Rusa. Koliko, evo sad ja pitam vas za lični utisak, ako poredimo neke stvari kroz zapadnu istočnu kulturu, koliko smo bliže ili dalje duhovnog, ono što vi kroz vaše pesme
u stvari pokušavate da doprete do duše, pa ko, mislim, koliko se udaljavamo čitavom ovom pričom, jako je značajno da se pomene prosto iz neke vaše vizure. Pa ako neko voli poeziju, to je vole Rusi. Lično, ja sam uglavnom čitao ruske pesnike i možda to verovatno je uticalo na mene, ali svakako Rusi, to je najveća pravoslavna zemlja. Lično, oni nas nikad nisu okupirali. Prethodna vlast sa Tadićem na čelu, oni su odmah otrčali kad su došli na vlast u Brisel, a iz Brisela je, je tako, doneta odluka za bombardovanje Jugoslavije tadašnje. Upravo tako. Odnosno Srbije. E sad, ja se pitam, ako su petokolonaši oni koji su protiv toga, pa šta su onda oni? Ilija, koliko ste vi imali mogućnosti uopšte da se obratite na nekim glavnim medijima, da predstavite ono što vi radite? Pa nisam, nisam pokušavao. Jednostavno, čovjek kad piše, on razmišlja samo o pisanju. Od knjige da se davno ne može u zemlji, je li tako, živjeti? Da, ali je jako važno dopreti do duhovnog bića našeg naroda. U tom smislu... To sam ja prepustio Bogu. Jer ako je sve od Boga, onda čovjek ne treba da brine ni zbog čega. Samo treba da bude strpljiv i da sačeka vreme kada će to da sazri. Znate, kao kad posadite jedno zrno i onda ono mora da umre da bi se rodio plod. Tako i sa pesmom. Svaka pesma ima svoje vreme, kada će biti aktuelna, kada će se pročitati, kada će moći da utiče na svet. Tako da nikada nisam ništa planski radio, to me zamara i jednostavno puštam vremena. Upravo ste pomenuli Briselski sporazum malo pre i ono što je Dačić radio vezano za to, a kad smo kod Briselskog sporazuma, tu je i ona druga pesma koju ste čitali upravo u ovoj kafani kada smo se družili, i govori o onome što jeste negde možda realno stanje, ili kako ste vi rekli tamo, kaže, neki su mi rekli kao da si se oprostio od Kosova. Da, to je jedan prijatelj moj. Kaže, Ilija bre, pa ti kao da se opraštaš sa ovom pesom od Kosova. Pa rekao, ne, nije to opraštanje, to je tek početak. Da je čujemo, može? Može. Nomadi. Kao pčela roj, kao ptica poj, košnica nam nekad beše puna. Čije behu pčele, njegov je i med, a u šumi nema pesme ptica. Kolevka je prazna, ko bez cveća vazna, tuđa deca dvorište nam hode, ognjište nam pusto, u polu tami drema, za moj narod put se opet sprema. Kuda nam je dobro sada poći i gde sunce nego ovde greje? Pobeći nam valja od proklestva, ali od gneva Boga se ne beži. Vitezovi Lazara nazovu, oklopi nam sjajni behu tada. Gde i kada zaboravi smo kosmo? Niti kosmo, nigde jadni odosmo. Braćo mila, Lozo Nemanjića, stavljaj oklop pa trkom na polje, bolje nam je časno umirati neg nomadi biti u tuđini. Jačina se sada mnogo plaše, ko Lazara nekad turske paše. Pomoći će arhangel, sa neba on demone na Kosovu vreba. Neka ovo Bogu bude milo, glavu svoju stavljamo u krilo. Neka Božur prekrije nam glavu, kao Lazar, pođimo u slavu. To je da, ta pesma koju smo slušali prelepa, i ja kažem, prosto tu možemo da prepoznamo ono što je mnogo značajno, a negde se u vremenu u kome živimo definitivno izgubilo, jeste taj senzibilitet koji može da dohvati srce i dušu ili da takne. Negde ima malo sete više u pesmi, to je neko moje lično pažanje, barem onako kako je ja doživljela. Koliko, znam da ima dosta ličnih emocija u toj priči, ali koliko imate možda nekih bliskih stvari koje vas vezuju za Kosovo, možda je to jedan od razloga da ovakva pesma nastane?
Pa Dragana, ja lično nemam nikakve rođake, niti vodim poreklo. Moje poreklo je još južnije tamo, staroj Srbiji u Makedoniji. Tamo gde 1700 i neke su moji preci došli u okolinu Valjeva. I od tada smo tamo. A što se tiče Kosova, nemam zaista nikakvu familiju. Što mora čovjek da ima familiju neku i da potiče sa Kosova, pa, da bi tako nešto osjetio i da bi osjećao Kosovo na način na koji ga ja osjećam. Lično, mi smo robovali po Turcima 500 godina, Šiptarima toliko ne daje. Da ćemo robovati. Ja ću samo napraviti za sekund pauzu što se razgovora tiče, pristižu poruke, pa da obratim pažnju na Skype. Kako kaže Trubarač Branko, da li možete na sajtu Snage naroda postaviti ruski pravoslavni kanal Spas ili Sojuz s prevodom na srpski? To bi bio veliki poduhvat, pošto tih kanala nema u satelitskoj ponudi. Evo, probat ćemo i da ja, recimo, našem tehničkom timu postavim to pitanje, s obzirom da ja nisam baš prava adresa za to. Kako kaže tekst, Dragana, veliki pozdrav svima, stil pesme me podseća na one Bore Čorbena, pa rekao da predložim da mu uputite poziv da gostuje, bio bih vam neizmjerno zahvalan, to je pretpostavljam vezano za pesmu Petokolonaši. Pozdrav gostu, ako može da kaže šta misli o pesnicima u Srbiji danas, to jest imali režimskih pesnika kao u Titovo vreme, hvala. Pa verovatno ima, ne bi ja nikoga tu imenovao. Mada nešto iskreno da ti budem, Dragana, da ja nešto i njih i ne čujem. Jednostavno su se nestali su nekud, ja ne znam. Ja sam ubeđena da ih ima. Ja sam ubeđena zaista da ih ima, ali prosto nemaju prostor. Nek dođu kod tebe u emisiju. Ja sam, evo, pozvala svakoga ko je vrlo raspoložen da gostuje, da dođe ovde, da sačuvamo i da negujemo negde srpski duh otprilike, jer je činjenica da nam poprilično ovako zatvaraju vidike, reklo bi se. Pa ljudi neće da se zaleću. Znate, ovo sad što sam ja u emisiji, vjerojatno je moje zaletanje, tako oni nazivaju, šta znam. Reču, mislim da to nije nikako zaletanje. To nas vodi u onu priču o strahu večitom. Pa to je strah, iracionalan strah. Mene pitaju ljudi, pa šta ti je mnogo to, to je mnogo jako ovo što ti govoriš to, pa onda njihovim žargonom, pa roknut će te neko, pa neko ja se bojim smrti. Ja se bojim samo da mi Bog ne okrene leđa, inače ja se smrti apsolutno ne plašim, s tim sam davno raščistio kad sam ušao u hrišćanstvo, u pravoslavlje. Meni je bitnije ne kako će čovjek da završi svoj život, nego kako će da ga živi. To mi je mnogo bitnije. I šta ostavlja u nasleđe. Borislav Kovačević pita gde se u Srbiji nalaze prodajne mesta Catena Mundi. Ajde, to ću odgovoriti nešto malo kasnije. Darko Despotović mi šalje linkove. Ok, ovo je vezano za temu koju smo verovatno načeli, sankcije Rusiji i tako dalje. Ono što smo imali kao u priči kad je Radovan Tvrdišić ovde gostovao, pa se samo, pretpostavljam, nadovezao na sve to. S obzirom da evo vidimo Crna Gora uvodi sankcije, pa zašto ne bi i Srbija sa ono? Ja ne znam da li Crna Gora potpisala mirovni sporazum sa Japanom, pošto... Jeste, da, to sam ispratila, da, bilo je skoro da su još bili, da, objavili rat, pa evo, relativno skoro je taj rat okončan. Pa oni tako nekako, olako kreću na sile, ja ne znam, pa lično mislim o tim sankcijama da je to šminka, da to je toliko smešno i iracionalno, mislim, u Rusiji da date neke sankcije, pa to nije Srbija, mislim. A ne mogu da ih bombarduju zato što oni mogu da im pošalju još jače i više. Tako da, mislim da od tog posla nema ništa. Čak mislim da je to u nekom razgovoru između Putina i Obame, da je to već rešena stvar. Ajde, malo ćemo zatežemo pa ćemo da prekinemo. Da bih, normalno ući ćemo i dalje, da pročitamo još po neku pesmu, imamo još vremena, ali htela sam još malo da zagrebem u onoj priči sa samog početka kad ste mi rekli, kad ste pročitali program Pokreta Dveri, pa ste rekli kao to je to. Zašto? Zato što otprilike imam pa jedno 20-30 slušalaca koji su se isto sa identičnom rečenicom javili. Ne znam koliko ste pratili Radio Snaga naroda, evo čak jedan Dragan, naš stalni slušalac, koji mi je rekao, ja sam bio protiv svih pa sam pogledao program i rekao, o stvari slušao i čuo Boška Obradovića kako govori, rekao, pa čekaj, ovo ja govorim.
To se poklapa sa ovim, to je to. Šta je ono što je bilo, recimo, možda ključno? Meni što je vas podstaklo? Bilo što se apostrof daje na porodicu, vraćanje porodničnih tih vrednosti. I oni su svesno, svi koji su učestvovali u uništavanju, jel tako, Srbije, oni su udarili u stvari na te žile kucavice. A to je, znači, porodica, duhovnost, uopšte na pravoslavlje. Uh-huh. To je sve iz kuhinje Vatikana i određenih još kuhinja koje su u sprezi sa njima. Lično za Dveri odlučio sam upravo zbog znači vraćanja porodice, kulta porodice i vraćanja određenih tradicionalnosti Srbije, vraćanje kulturološki, vraćanje, a ne imitacija Zapada, i to nevešta, uvek nevešta imitacija Zapada. Zapad je Zapad, kome se to svidelo ili ne, mi smo ipak Istok. Negde smo došli u priču, otprilike, kako ja to vidim, jako površnog konzumeranskog društva, otprilike. Znači, to je ono na šta se svodimo. Baš sinoć sam imala jedan zanimljiv razgovor sa prijateljem i upravo smo se kladili. Ja kažem, evo, dajte mi mesec dana da promenimo medijsku sliku u Srbiji da bi se ipak neke stvari pokrenule sa mrtve tačke. Kada ne bismo plasirali, znači, kupi, troši, i kada bismo ubacili upravo malo ovoga što, recimo, evo mi danas radimo, malo više kulture, malo više duhovnosti, malo više osvrta na nešto što je blisko ljudima. Ja sam čak se zgrozila, evo zašto ovo pričam. Videla sam jednu stvar koja kaže ljubav na patikama. Je li to moguće? Evo, vi ste pesnik. Je li moguće napraviti takvu vrstu ljubavi prema obući? Pa ne znam. Možda neko opšti sa patikama, ali da to ne znamo. Jako mi je važno, mislim, prosto da razbijamo sve te priče, jer to negde, ja sam ovde govorila upravo o promenu, o kontroli svesti, stanje svesti koje nam je nametnuto kroz medije. Kako se odupirete, ili? Pa, lično, vrlo slabo gledam televiziju. To je kao preporuka, ili? Pa, preporuka. Bolje je da čovjek izađe da prošeta. Uh-huh. Evo, sad ćemo imati Grad na vodi, Vučić će nam obezbediti. Tako da će nam zagraditi taj deo, nećemo moći da šetamo tu. Mm-hmm. Morat ćemo se onaj novo beogradski, verovatno. Ja jednostavno televiziju ne volim da gledam, možda nešto od istorijskih nekih filmova i tako. Mm-hmm. Što se tiče novina, ponekad, ono, pred izbore, posle izbora vidim ko je uplakan, ko nije, stvorim neko svoje mišljenje o samu tome, mada ga praktično imam i pre toga, ali čisto potvrde radi. Ne volim mnogo da sam za kompjuterom. Uglavnom se bavim čitanjem. I pretpostavljam druženjem u smislu razmene informacija sa ljudima. Da, s prijateljima, da. Šta bismo dalje čuli? Vidim, tu je jedna od bitnih stvari koja mi Božda sad pomenula jeste i to ko je izdao knjigu, to nisam videla. Ovo je izdala izdavačka kuća Partenon, uh-huh, koja tesno sarađuje sa Srpskom književnom zadrugom. Ja sam po preporuci otišao kod njih. Direktor je Momo Mitrović, ovom prilikom ga pozdravljam, uh-huh, ako sluša. Ona to ima isto prezime kao ja, ali stvarno nismo rod. On je Srbin iz Crne Gore. Partenon je izdao. Nalazi se u prodaji, pretpostavljam, možemo je naći. Da, u knjižari Srpske književne zadruge. Mm-hmm, to je ovako za naše slušaoce. Sad, čisto bih napomenula da upravo ove dve pesme koje smo malo prečuli su pesme koje se ne nalaze u knjizi. One će se naći u drugoj, mm-hmm, zbirci koju pripremam. S tim što moram da kažem i da sam prošle godine završio pripovetku koja je pisana, ima oblik pozorišne predstave, uh-huh, i pisana je kao basna. Uh-huh. Životinjama sam dao osobine ljudi. Zove se Ubistvo u Beloj šumi. Pisana je u vreme vladavine, znači kad su bili na vlasti demokrate. Aha. I opisao sam spregu države i kriminala. Što možemo da vidimo i danas. Da, na naslovnoj strani piše svaka sličnost sa licima i događajima je namerna.
I drago mi je. Znači, to je ovako u pripremi, ako sam... Da, odlično. Sada je na iščitavanju. Dobro, i pretpostavljam da će u toj drugoj zbirci se naći i ove pesme koje smo malo prečuli. Pa ovo je pripovetka, ona će biti zasebna. To je pripovetka zasebna, nego pomenuli ste drugu zbirku. Da, ovo, ovo sad što sam pročitao, to će biti u ovoj drugoj zbirci koju pripremam. Mm-hmm. Ja ali dobro, pretpostavljam da je ono nešto malo kasnije, posle pripovetke i svega ovoga. Da. Dobro, šta bismo sad čuli? Pa ja bih lično volio da, eto, Tamnica je interesantna iz jednostavnog razloga, zato što je reč o Srbiji u novom svetskom poretku i utjeci zapada na nju. Upravo ono o čemu smo i delom govorili. Da, ali to sam ja nazvao Tamnica, znači ćelija u kojoj smo kompletno kao narod smešteni. Pa predlažem da pročitam. Da je čujemo, naravno. U ćeliji mračnoj od suza i memle okajave grehe družina kleta. Što uzeli nisu valja da vrate toj lukavoj spletki prezrenog sveta. Ne stidi se bisera kojih još nemaš, ni nakazne slike što okuje odraz. Stiže oluja pozvanog vetra i svega svetog što duša čeka. Čekanje uvek pronalazi bol i svaka je naša pisana reč prošla kroz tamnu njihovu klet u nadi svoj u drugi svet. Nije li ljubav u tuđoj sreći, da ćelija ova i nije teška? Svakako nije nimalo tesna, za bratiju ona uvek je verna. Opiši mi reku što odnosi ljubav, jer ja po reci takvoj ne plovim. Ljubav je ono što neću reći, u tamnici mračnoj svi smo mi sveci. I tako, ja nemam šta da dodam. koliko uticaja na sve ovo što se oko nas dešava, po nekom vašem mišljenju, jeste upravo taj novi svjetski poredak, odnosno globalizacija, pošto ja sam negde sobstvena istraživanja sprovela i pronašla nacistički program, odnosno program nacističke Nemačke. Razlika između nacističke Nemačke i globalizacije u naslovu. Pa to je isto. Pa gledalo. Ništa novo oni ne mogu da izmisle. Oni koji su izmislili fašizam, oni i sada vladaju svetom. Tako da Adolf Hitler bio sipu mali dečko. Imali smo jednu zanimljivu analizu ovde kada je čovjek baš u izbornoj noći govorio o tome da, kaže, u Nemačkoj 39. ako se ne varam godine je upravo Hitler imao ovu većinu koju ima recimo Vučić kod nas. Tako je neki odnos rezultatima bio na nekim izborima. Mislim, možda surovo poređenje, ali u smislu kuda ide Srbija. Pa meni je drago što je gospodin Vučić dobio većinu. Više nema na koga da se vadi, ne može na Dačića, Tačića, niti bilo koga. Preuzeo je sad vlast, pa da vidimo. Lično mislim da to neće dugo trajati. To je bilo... O prirodnom nekom procesu nema. Opet smo malo morali da grebemo u politiku, ali nešto me zanima kad ste pomenuli ovu pripovetku koja je, jel tako, u pripremi sada i treba da izađe. Ako je svaka sličnost namerna, možemo li da otkrivamo bar delove ko su ključni igrači u toj basni? A pa, glavni lik je mladi Jazavac. Mladi Jazavac, koji je inače došao posle ogromnog šumskog požara u drugoj šumi, to je, znamo šta je, Radiša Ruksak. Došao je sa porodicom, ocem, majkom i dve sestre i dobro živeo dok nisu došli drugi na vlast. I onda je radio malo belo, a belo je zakonom u šumi zabranjeno zato što belo brašno, ono loše utiče na holesterol i dolazi do halucinacija, tako da je inače zdravstveno bilo zabranjeno, međutim on je to koristio i bogatio se za vrlo kratko vreme. I video je to ubistvo gde je Vuk tako zaklao ovcu, gde su se nesvakidašnji zločin, bio na pogrešnom mestu u pogrešno vreme, pa je bio uhapšen i tako dalje, da ne otkrivam. Sjajno.
To je za preporuku. Kad možemo očekivati tu pripovetku? Naravno, ja očekujem da će pa da biti gost, ali... Problemi su pare. To je... I... A šta je drugo novo? Pare su problem, kao i svakom drugom, ali u suštini sad sam dao na iščitavanje na jedno mesto gde jedino možda ću i moći da nekako napravim onu zvaničnu prođu, što se kaže. Nekome sam preporučio, bio to, on je pročitao i rekao je, ja ne molite, usjeća mi se telefon, na budžetu smo, ne molite. A dobro, to je još bilo vreme kada su ovaj Tadić i ostali bili na vlasti. Morat ću da kontaktiram ponovno tu osobu, neću da njeni identitet. Otkud. Pa dobro, evo, ako već... Pa nadam se da negde do septembra, oktobra, da bi to trebalo. Da bi moglo da pa, se realizuje. Pa ne, mislim gotovo praktično, samo se štampu. Kad je kod štampanja reč, tu su kao i uvek finansije ono što zapne, ali tako? Pa dobro, evo, naši slušalci koji inače nas doniraju da bi mi opstajali, eto, mogu nešto i da upute na vašu adresu da bi se to ubrzalo, nije uopšte loše. Pa, prosto ja sam negde u mojim emisijama išla na varijantu, hajde da budemo malo konkretniji u smislu pomoći jednim drugima i da probamo na taj način da se borimo u stvari sa onim što nam je svakodnevno nametnuto kao neko društveno uređenje i nemoral koji nas pritiska sa svih strana. Pa znaš kako, Dragana, ja opet kažem, nikad nisam ništa usiljavao. Jednostavno pustim da to sve ide svojim tokom. Uopšte, ubeđen sam da se to završi kako treba i na vreme. Mislim, nikad to ne može da zakasni. Napisana je za svako vreme. Znači, i za prošle političke političari koji su bili na vlasti i sadašnje i buduće. Isti su, isti sistem koriste. Pa ne znam da li na taj način država mora da se zasniva i da funkcioniše kroz taj, na taj način, ali svakako Srbija, kako ja zamišljam i verovatno ti, sigurno ti, toga neće biti. To će biti mnogo, mnogo lepše. Pa, to je ono što nam predstoji kao svakodnevna borba. Još jednom samo da napravim, ja se izvinjavam možda i malo u digresiju, jer vidim da mi pristižu i poruke. Kaže Rade Janković, ambasador Republike Srbije u Ukrajini, Rado Bulatović, izjavio je za vreme sastanka sa zamenikom ministra spoljnih poslova Ukrajine Danilom Lupkivskim da se srpska strana zalaže za teritorijalni integritet Ukrajine, prenose ukrajinski mediji. Osim toga, u telefonskom razgovoru između zamenika ministra spoljnih poslova Ukrajine Dmitrija Lupkivskog i zamenika ministra spoljnih poslova Srbije Gorana Petrovića, strane su se dogovorile da preduzmu mere sa ciljem aktiviranja bilateralnog dijaloga nakon formiranja nove vlade Srbije na osnovu rezultata parlamentarnih izbora 16. marta. Petrović je potvrdio da zvanični Beograd podržava suverenitet, teritorijalni integritet i nepovredivost granica Ukrajine. Upravo smo danas o tome govorili kad je moj gost bio Radovan Tvrdišić, da očekujemo, znači, čak eto i uvođenje sankcija od strane Srbije, Rusiji, ne bi nas to iznenadilo. Pa, ja sam rekao, uglavnom, zadnjih 20 godina ceo taj politički vrh radi na tome da naši odnosi sa Rusima ne budu na nekom nivou. I mislim da je to strašno pogubno za nas. Mislim, Rusi mogu bez nas, da li mi možemo bez njih, to će tek Evropa vidjeti sledeće zime. Dobro, ja sam nešto danas i to pomenula, možda sam ja večiti optimista negde, ali suštinski razmišljam da ipak neki strateški položaj bi bio zanimljiv Rusima i njihov onda strateški interes možda da ipak obrate pažnju na nas, pa da u tome živi neko naše uverenje i nada da se te stvari ipak neće moći desiti onako kako snuje Zapad, pa samim tim i NATO vlada koju trenutno moramo da očekujemo, barem posle ovih izbora. Ja što se tiče ovog, izvinjam se, što se tiče našeg ambasadora, je li tako? Ukrajini, on ispada da se više plaši za taj problem nego za teritorijalni integritet i suverenitet svoje lične zemlje. Tako. To je stvarno skandalozno, mislim, ta izjava, stvarno ne znam kako da je nazovem. Evo, jedan od slušalaca poručuje, car si, veliki pozdrav. To je ovako za... Ja moram da postavim jedno pitanje, s obzirom da ste i pomenuli u nekom delu razgovora da nemate nešto kontakata sa srpskim pesnicima, u smislu da ih nema, da su nevidljivi u našim medijima. Koliko je to onda
podstrek mladima, bavite se poezijom, bavite se pisanjem, dajte sebe? Pa poezija dolazi sama. Ona se ne usmišljava. Uh-huh. Ona se ne planira, jednostavno. Čovjek koji počne da piše, on nema nikakav, niko nema utjecaj na njega. Ali mi imamo jedan drugi problem. Naše društvo, ovo ovako kako jeste, ako se gledavamo, barem kako ja te stvari vidim danas, mlađa populacija pogotovo se povodi onim, a šta ja imam od toga? U smislu, hoću da radim to, pa da mogu od toga udobno da živim. I zato pitam koliko je uopšte onda ideja negovati tako nešto. Kako mi mladima da priđemo i da im kažemo, e ljudi, ako osjećate to u sebi, iskažite. Ja lično, moje mišljenje je da svako treba piše. Prvo, čovjek mora da se izrazi na bilo kakav način. Najgora je ulica. Mladi su nam dosta na ulici, prilično su u beznađu. Ja lično sad, evo da studiram, stvarno bi se, evo, moja stara ćerka već studira, ova srednja sledeće će godine. Mislim da je prilično beznađe što se tiče i posla i života kasnije, posle studija. Ljudima treba vratiti nadu, a nada će se vratiti time što ćemo buditi narod. A budit ćemo ga tako što ćemo non stop, evo kao ti sa mikrofonom, ja kao pesnik, ovaj ljudi u fabrici, svom pričom, svom što je pročitao, što je čuo, da se narod vrati tradiciji srpstva. Srpskom. Bez toga, lično mi taj kancer koji sad imamo u svom telu, nećemo izbaciti. Što me u stvari negde podsjeća na onu priču Vladana Glišića sa one večeri kad smo se družili kad je govorio o kolu srpskom, koliko je ono značaj. To. Dobro, to će on bolje ispričati nego ja da parafraziram sada ovdje. Šta bismo dalje čuli? Pa interesantne izbirke pesma Groteskno. Ona isto govori u Srbiji danas. Pa ajde da je pročitamo. Hajde. Potamnela lica ljudi. 300 ljudi, 300 ćudi. U koži im sada tesno, sve postaje baš groteskno. U duši im nemir vlada, u obilju moral pada, ne čini se ništa svesno, sve je tužno i groteskno. Jadna li je zemlja s vama, kad Srbiju ždere tama? Kud god kreneš, sve je besno, haotično i groteskno. Srbija nam jeste majka, beše lepa kao bajka, narodu je hleba vekna, ponuđena kao groteskna. Život prođe mimo ljudi, 300 ljudi, 300 ćudi. Obruši se ko od peska, piruetna i groteskna. Ne znamo, ćemo neke kabare da otvaramo, burleske neke da postavljamo, otprilike možda da napravimo onda tako neku zanimljivu priču. Znači da predstavimo Srbiju možda i kroz tu ironiju, onda bi možda više budili ljudi. Evo, pođi sama. Od svog ličnog iskustva poprično je sve ovo groteskno. Sve što se dešava. I to je tačno. Moram, otprilike, radite, jel tako, pretpostavljam to neko vreme koje ostaje kao slobodna varijanta, onda se desi tako neki nalet inspiracije u smislu onoga što nas okružuje. Šta je, ajde kažem, s obzirom da se osjeća taj duh negde, vidim, čujem, pa onda realizujem, koliko je u stvari to poražavajuće što vas je primoralo da se okrenete upravo ovoj poeziji? Znaš kako da gledam, ja sam dosta specifičan. Ja, taj nalet kad krenem da pišem, to ne traje duže od 45 minuta do sada. Znači, pesma se u nekim segmentima pojavljuje, nekih možda do nedelju dana ranije, a sklopljena dolazi za nekih 45 minuta. Tako da, praktično, recimo za jednu pesmu, da kažem, evo recimo groteskno. Dešavalo mi se ujutru, brijem se i samo kao šapat, groteskno, groteskno, groteskno. Jednostavno, čovjek shvati, to je šapat, šta je groteskno? I onda uopšte i ne razmišljam na taj način da dokučim šta je groteskno.
jednostavno dođe mi pesma od prvog stiha do zadnjeg praktično servirana. Sama. Sama. Sonja kaže, posle ove pjesme pitam se je li živa ova Srbija? Pa jeste. Vidi se po tebi i po meni. Živa je mrda, evo, govorimo i probamo da probudimo. Jeste, ima još ljudi. Još ljudi koji su u senci, koje moramo iz te senke da izvučemo. Mm-hmm. Praktično, ljudi su dosta pali u pesimizam i to je u principu najopasnije u cijele priče. Ja, šta god da se dešava, ja gledam neku vedru stranu i gledam pouku da izvučem iz svega. Lično, mislim da za Srbiju nije sve izgubljeno. Mm-hmm. Samo je bitno da se ne potpiše priznanje Kosova. Jer ćemo imati i moralno pravo i materijalno jednog dana, možda naša deca ili njihova deca, da se dole vrate. Ja se bojim samo jedne stvari, a to je da ne bude opet igranka u smislu, eto, mi nismo priznali Kosovo, ali smo im dozvolili da imaju, recimo, stolicu u Ujedinjenim nacijama. Da. To je jedna od ovako, da kažem, igranki koje mogu da nam spreme i upakuju. Moje neko lično opaženje. Ilija, meni je jako važno, evo, s obzirom da je upravo Sonja prokomentarisala ovo, je li živa Srbija. Ja moram da primetim one večeri kad smo se družili da je itekako živa. Ljudi reaguju. Koliko je bilo zanimljivo biti sa tim ljudima te večeri, koliko je bilo reakcije nakon samog, pošto nismo mogli mnogo posle da govorimo. Videla sam tamo da su prilazili neki ljudi, da su se interesovali, pa u tom smislu koliko ljudi osjećaju zaista ono što nam se dešava. Pa, moje lično mišljenje, ono može biti subjektivno, narod je svestan svega. Uh-huh. Samo u pitanju jedan ogroman strah. Recimo, pođemo od toga što je Vučić sve obećao, radna mesta, penzioneri će prestanu da budu penziji, da, koliko posle. I sad, to je ono kao sa štapom i šargarepom. Uh-huh. To radi i ovaj Brisel sa našim ulaskom u Evropsku zajednicu. Mislim, uopšte ta evropska zajednica, ja mislim da će se ona pre raspasti nego što ćemo mi uopšte ući u nju. To me ne bi ni čudilo. Ljudi jednostavno reaguju onako kako reaguju, svako različito. Uglavnom pitaju gde može se nabave knjiga. Jedna osoba mi je tražila telefon, je rekao, pa šta će ti telefon, da knjigu, mislim. Pa zavala da se napiše telefon, pa ne mogu ti napišem telefon. I tako, ali u principu ljudi različito reaguju. Imam ljude, recimo, koji su pročitali moje pesme, rekli su, ja bi tebe uhapsio, recimo. Mm-hmm. Ja kažem, što ne. Izem ti pesnika koji nije malo bio izabrano. Tako je, pa da. Svi su to prošli. Evo ovde, samo imam ispravku, nije Sonja, nego Goran, kaže, zloupotrebio sam od moje ćerke e-mail. Znam da Srbija nije umrla, problem je u velikom moralnom kao i ljudskom posrnuću. Naravno, ja iskreno mnogo volim ovu zemlju, nemam drugu, ali... ovde je pomešano, znači ne mogu da pročitam, nešto je ljudi loših namera, otprilike. Vaš gost je jedan od nada da ima boljeg. Hvala. I da se potpiše priznanje Kosova, ovo je sad nastavka, to ništa ne znači, nastavak u stvari, evo, Stojan poručuje, dokle god ga srpski narod doživljava kao svoje, bit će naše, to isto važi i za Republiku Srpsku i Republiku Srpsku Krajinu. Sa Krajinom je dosta komplikovana stvar. Mm-hmm. Jer je sporazum koji je još Milošević overio sa gospodom dosta ograničio neke stvari. Mm-hmm. Tako da lično pitanje je prirodno je da se jednog dana ujedinimo sa braćom preko Drine, ali što se tiče Kosova, da se vratimo, vrlo je bitno da se ne potpiše, jer bitno je pravno. Pravno je bitno, mi možemo sve da pristanemo, samo to ne smemo da potpišemo. Znači, ako bismo to potpisali, u mnogo bi naš povratak jednog dana dole otišao. Onda bismo mi bili agresori.
A sad smo pod okupacijom, da. Da, sad okupirana zemlja, da. To je 100%, zato mi radimo kao internet radio, to je varijante, zato su nas zatvorili za 38 sati. Druga stvar, ja bih se vratila nečemu što je mnogo zanimljivije vezano za vašu knjigu. Koliko je tu različitih, a u suštini istih stvari koje obuhvataju? Jer evo, ako pratimo pesmu Petokolonaši, čovjek je tu prepoznao recimo možda malo Boru Đorđevića, imamo jednu jako, onako da kažem, u mom nekom doživljaju setnu vezanu za Kosovo, evo, slušali smo, jel tako, Tamnicu, slušali smo Grotesku, znači različite, a vezane za sveobuhvatan problem u Srbiji, koja podrazumeva pad u svim sferama života. Šta još imamo onako, da kažem, zanimljivo što bi mogli da ponudimo, je li ima neka koja budi onako žestoko nadu, da kažemo, evo je? Pa ima. Evo recimo, pročitao bi Krug. Hajde. To je jedna lepa duhovna, ako se ne varam. Pa jeste, Krug je duhovna, za nju mogu da kažem da je meni onako, otprilike, jedna od najdržih. Uh-huh. Mada, eto, nju sam napisao u relativno skorijem vremenu, i skorijeg vremena je. Mm-hmm. Pa evo, ajde da je čujemo. Da je čujemo. Vreme i prostor su načinili krug u kome obitava naša duša. U njemu ima jedno malo okno kroz koje teče večna ljubav tvorca. Duša poleti nekada visoko, kao soko klikće, jer traži ruku gospodara. Taj dugi let u visine prate otkucaj srca. Katkad se čini da izdržati ne može, a ono i dalje neumorno kuca. Iz kruga se ne sme kati se prohte, to kaže zakon od pamtiveka. Za svaku dušu ta pravda tinja, kroz brzak nas nosi ta kružna reka. U krugu je nekada nebo vrlo tamno, vedrinu smene dosta duge kiše, ko anđela suza tad po duši kaplje, da duše se smire i ne greše više. Na tabli figure već se davno miču, na potezu lovac svoje vreme čeka, da ostvari prednost i prkosi kralju, dok smrt mu ne podari ova kružna reka. A duša se moli da nestane krug, da popusti prostor i nestane vreme, da soko sleti na gospodnju ruku i prestane kruga to nesnosno vreme. Ostalo nam je svega minut još do kraja emisije. Nekako ispali smo, a da kažem, s ovom pesmom možda i da zaokružimo čitavu tu priču. Nije i loša. Jeste, da nije loša, odlično je. Nije loše se da kažem. Neću dozvoliti nikakve skromnosti. Kažu, nas učili da je skromnost vrlina, suštinski nije. Znači, treba čovjek da bude svestan onoga što daje i negde prima. Negde smo malo pre i ovde govorili, čovjek je dobar onoliko koliko pomaže. A evo, za lečenje duše, izgubljene duše Ilije Mitrovića. Da. Ja se zahvaljujem. Srpskog književnog zadruga, znači, mm-hmm, može se nađe. Mhm. Sad, ja trenutno nisam dugo bio tamo, kako je stanje, uglavnom ono se doštampava, tako da nije problem. Odlično. Ja se zahvaljujem na izdvojenom vremenu danas. Mi ćemo se naravno družiti u budućnosti, pogotovo kada bude pripovetka. A mi smo saborci. Tako je, i normalno drugo izdanje zbirke se čeka, da bismo onda uvrstili i ove pesme koje smo imali prilike da slušamo, evo danas premijerno, pa u tom smislu hvala vam još jedan. Hvala vam. Moj današnji gost, Ilija Mitrović, srpski pesnik, malo ga ima u našim medijima, pratit ćete ga na radiju Snaga naroda dok ne oslobodimo medije. Srbinje,
Neću da se predam i slobodan.
leti, leti preko nebeskih visina, krila su joj Morava i Drina. S Bogom prvi nerođeni sine, s Bogom ružo, s Bogom ruzmarine, s Bogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Sastavno odlazimo na Kosovo ravno, odlazimo na suđeno mesto, s Bogom majko, sestro i nevesto, s Bogom prvi nerođeni sine, s Bogom ružo, s Bogom ruzmarine, s Bogom leto, jesen i zimo, odlazimo da ih pobe. Kalpak mi neven zadenula, s Bogom prvi nerođeni sine, s Bogom ružo, s Bogom ruzmarine, s Bogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo, s Bogom leto, jesen i zimo, odlazimo da ih pobedimo. We'll be right back.
ti lance kuju, okovima ponos lome, dok te po obrazu pljuju. Oj Srbijo, Boži dome, noge su im na zlo brze, zloglase te svud po svetu, izabravši da te mrze, klevetom ti venac pletu, zabludom bi da te žene, haljine ti smradne kraje. Zato žele da te kinje, izazov si bezumnome, nenavidnik te raspinje. Oj Srbijo, Boži dome, trunje ti iz oka vade, panjevi bez blagodati, ne razumeju šta rade, ko će nebo da oblati. Ko na tebe kamen baca, greh mu u prašini piše, otačbino praotaca, kroz koje duh sveti diše. Hoće da te tuku, jarosni bi da te zgrome, dok te kroz kaljugu vuku. Oj Srbijo, Boži dome, vređaju te iz očaja, zbrisali bi te da mogu. Si im van domašaja, ti pripadaš Hristu Bogu. Ko se gnuša tvoga lika, Božju ne vidi lepotu, otačbino mučenika, stazo večnome životu. Mučenika, stazo večnome životu. Знать, увидев вас, я не в добрый час. Ёж их видим ту, цельна ока два,
spajam noć i dan, davno nemam sna, samo oči te, crne oči te, nemirno se znam, ali ne žalim ja. Очиш гучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я не в добрый час. Очи черные, очи жгучие, страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я не в добрый час. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Evo nas nazad u Srbiji, zemlje čuda, jedan ovako interesantan dan danas. Prvo da se zahvalim još jednom mojim gostima koji su odvojili svoje vreme i proveli evo sa nama u druženju. Naravno, gostovao Radovan Tvrdišić, član starešinstva pokreta Dveri, kao i Ilija Mitrović, srpski pesnik Izgubljene duše, njegova knjiga koju smo evo, da kažem, promovisali na našem radiju, mada je promocija knjige davno urađena. Jako dobro za čitanje i preporuka topla, naravno, svima ko može, eto, neka je pribavi. Ima vrlo zanimljivih pesama. Insistiram negde, otprilike, možda na tome da treba negovati srpsku reč, srpsku tradiciju i našu kulturu, odnosno buditi tu nacionalnu svest u smislu patriotizma i prosto našeg opstanka, jer je očigledno da nam se neke stvari dešavaju onako kako nam se dešavaju i ne slute na dobro. Jedno obaveštenje, pokret Dveri organizuje okrugli 115 godina NATO bombardovanja od, normalno, evo, 2014. je u pitanju pres centar Udruženje novinara Srbije, Knez Mihajlova, 6/3, u ponedeljak na sam dan, 24. marta, od 11 do 13 časova. Učestvuju Jelena Milić, direktor centra za
Evroatlantske studije, Marina Raguš, diplomirani politikolog za međunarodne odnose, akademik dr. Kosta Čavoški, dr. Radomir Kovačević, direktor Radiološkog instituta u Beogradu, pukovnik Đorđe Aničić, oficir koji je srušio američki avion F-117, Dejan Mirović, docent međunarodnog prava sa Pravnog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici, Vladan Glišić, član starešinstva pokreta Dveri, kao i Boško Obradović, takođe član starešinstva pokreta Dveri. Na okruglom stolu biće obrađene sledeće teme: uzroci NATO bombardovanja 99. godine, NATO bombardovanje i međunarodno pravo, posledice NATO bombardovanja po građane Srbije, posledice NATO bombardovanja po državu Srbiju, NATO bombardovanje i 5. oktobar 2000. i Kosovo, Krim, sličnosti i razlike. To je značajno, eto da vam pomenem, u ponedeljak 24. marta od 11 do 13 časova u Knezu Mihajlovoj 6/3, Pres centar, Udruženje novinara Srbije. E sad, vratila bi se na neke od poruka koje prosto nisam stigla da pročitam, a pristizale danas poprilično tokom emisije. Zahvalit ću se Mirjani na svim ovim linkovima i tekstovima koje mi je poslala. Bojan je danas poslao neke poruke vezano za gostovanje Radovana Tvrdišića, evo sad vidim, znači to je bilo apropo one priče, u stvari to je drugo vezano za pod onim stavkama 1, 2 i 3 na što je Radovan odgovarao na neozbiljne no-name kritike na obraćajte pažnju, kaže: moje kritike i mnogih ljudi koje zvuče oštro imaju svrhu da vas ojačaju, jer posle Vučića mislim da na scenu stupate vi. Pripremite se. Radio Snaga naroda, svaka čast na slobodi i neignorisanju čak i komentara koji su na neki način bezobrazni. Zatim, evo, dobro, ide hvala Dragana od Danice, takođe, to je još danas bilo vezano za onu kritiku takođe da je bilo, kaže da su Dveri dale glasove Borisu Tadiću. Mislim, prosto ne mislim da je to moguće. Radovan je to odgovorio. Ja lično, eto, ako išta znači, sedim tu sa tim ljudima, znam, viđam ih svaki dan i prosto je to meni ovako smešno. Evo, kako kaže Serbia2.net, više nisam nepoznat pošto je ostavio svoje podatke, znači Branko je u pitanju. Branko, ja te pozdravljam još jednom i hvala na svim sugestijama. Dragan je pisao: pozdrav, od skoro sam saborac i baš sam gledao Boška u ćirilici od pre 2,5 godine. I priče i stavovi su bili isti kao sada, što je stvarno za pohvalu za principijelnost, ali malo mi se ljudi kojima sam preporučivao Dveri žale da slabo potkrepljuje objašnjenjima program. Na primer, kad kažete da treba prekinuti pregovore sa Evropskom unijom, ne kažete kakva bi bila kontrareakcija, pa se ljudi boje neizvesnosti, iako možda misli isto. Ima istinu u ovome što govoriš, bar neko moje promišljenje vezano za to, ali definitivno ne vidim šta je dobro u Evropskoj uniji, pa možda i to argument, jedan od argumenta kojim bi trebalo razgovarati sa ljudima. Zdravko kaže: po pitanju zaprašivanja imate sve informacije kod gospođe Biljane Đorović, uz pozdrav. I ja se zahvaljujem. Bilja sutra ima svoju emisiju Inforatnici protiv novog svetskog poretka, ako se ne varam, u istom terminu, ali tako, ne znaš, evo. Ona mi je danas pomenula, pretpostavljam da će i Đorđe Lalić biti njen gost, mislim da je to jedna od najava, ali evo, pred nama je. Ivo kaže: nema potrebe da se pravdate, to su provokatori, jedini ste koji se bore za istinu o Srebrenici i još mnogo toga, izbori su pokradeni. Mićo još jednom dodaje: Gaga, pročitaj molim te ovo za mene, ne verovati vest o aktivnost određenih državnih funkcionera dok je vlada u tehničkom mandatu, ko sprovodi državnu i kakvu politiku po čijem nalogu. 21. mart, Tanju, god 16.09, državni sekretar MUP Srbije Vladimir Božović istakao je da je Srbija čvrsto opredeljena za učestvovanje u policijskim i vojnim mirovnim misijama. Kako se navodi u saopštenju MUP Srbije, Božović, koji boravi u dvodnevnoj radnoj poseti Norveškoj na međunarodnoj konferenciji Ujedinjenih nacija, izgradnje i razvijanje policijskih kapaciteta u mirovnim misijama, ukazao je na značaj učešća policijskih službenika Ministarstva unutrašnjih poslova i pripadnika Vojske Srbije u mirovnim misijama Ujedinjenih nacija. Ne znam šta bih dodala i rekla. Evo, vidim ovde, Matija mi je dosta toga kucao, pisao,
Tačnije ne, ovo je sve bilo pre tri, ali iz nekog razloga je ostalo ovde. Takođe, još jednom evo ide pozdrav Didi, vidim da kaže, upratio sam dosta toga u vezi Dveri i svaka im čast na tome, vidim dosta nekih crtica, linijica. E sad, ostala sam vam dužna i danas sam negde u najavi rekla ko je pratio od samog početka da odgovorim na neke mailove ili ti elektronsku poštu i koja mi je pristigla, pa u tom smislu da krenem redom. Vezano za jučerašnju temu, evo Dragan se javlja sa obrazloženjem da sam hteo da ljudi lično pozovu i vide o čemu se radi u školi u Subotici. To je bilo vezano za direktorku, ako se ne varam, onu Eržebet Ivanović, a za nedozvolu ili zabranu samoinicijativnog programa dečijeg, gde su oni hteli da naprave izvesnu predstavu. Jugoslav Kiprijanović je baš gostovao ovde i rekao da ukoliko žele mogu tu predstavu da izvedu upravo 24. marta uz pokret Dveri, znači nije nikakav problem, imaju prostor. Pojašnjenje je bilo na Facebooku je post na stranici Borisa Malagurskog televizije Happy, gdje je on lično postavio ovo obaveštenje. Ja sam ga prosledio vama, ako pogledajte taj post, vidjet ćete oko 180 komentara, među kojima ima i onih koji su zvali i komentarisali sve to. Direktor je tu koji donosi odluke, naravno na predlog upravnog odbora ili školskog programa. Ja sam išao u školu kada smo nosili crvene marame i govorili smrt fašizmu, sloboda narodu, zato što smo bili pod agresijom Nemaca i nikome nije pitao hoću li to ili neću, već direktor i učiteljica kaže da moraš i tačka. A sada bi deca koja idu u školu trebalo da znaju da smo imali agresiju i od NATO-a, da znaju koliko je stradalo dece u NATO agresiji, kao što smo mi učili i odavali poštu streljanim đacima u Kraljevu i Kragujevcu. Zato bi to trebalo da direktori dozvoljavaju ili zašto? Ne dozvoljavaju, izvinjavam se, već treba da oni iniciraju na tome i organizuju tako nešto. To je znači što se tiče Eržebet, koja je eto tako kako jeste komentarisana juče. Ostalo je još da proverimo šta će se desiti u ponedeljak. Ja imam njen kontakt telefon i pozvaću je naravno da vidim da li je prosleđen tekst iz Ministarstva prosvete koji se inače čita u školama svakog 24. marta i vidjet ćemo dokle je stiglo sa tom predstavom, pošto sam insistirala na tome jer je ona rekla da niti je zabranila, ali nije ni maksimalno podržala, tu je tražila da je citiram. U tom smislu je rekla da profesori su ti koji su trebali da podrža, da nijedan profesor to nije uradio i prosto se napravio prostor za takvo njeno, ajde kažem, obrazloženje. Kaže ovako, Milivo je poslao mail koji kaže, ako može neki kontakt sa pravnim savjetnikom Dveri, slušao sam ih na radiju kod vas, Snaga naroda, i pozvali su sve koji imaju bilo kakav problem sa ovim lopovima i secikesama da im se jave. Ja konkretno imam problem sa lopovima i secikesama iz Elektrodistribucije ovde kod nas i u Loznici. Ovo što su meni uradili i ova dokumentacija koju ja posjedujem je van svake pameti. A oni me šalju od Loleka do Boleka, od Janka do Marka i tako u krug. Ali mislim da ću ujutru da radi bejzbol palice. U svakom slučaju, obavestit ću vas o svim dešavanjima, a mogu vam i dostaviti dokumentaciju da javno objavite da narod vidi šta rade ološi. Unapred zahvalan i što pre da ih se rešimo za sva vremena. Veliki pozdrav za Dveri i samo napred bez povlačenja. Evo Milivoje, ukoliko slušaš naš radio sada, ja bih te zamolila znači da dostaviš tu dokumentaciju o čemu se radi, jer iz ovog samog razlaganja, odnosno tvog pisma, ne vidim konkretno šta je problem, osim da imaš neku dokumentaciju koja je očigledno žestoka. Što se kontakta tiče, možeš to da uradiš upravo preko ove emisije ili eventualno da pošalješ svoju dokumentaciju na pokret Dveri Višegradska 10. Emisija je, kao što znaš, Srbija zemlja čuda, ja sam Dragana Kukrić i u saradnji sa njima pokušavam da prekinem nasilje sistema nad građanima i da probamo nekako da se izborimo protiv ovoga što nas je snašlo. Zatim sledeći mail, ozbiljna greška u emisiji Srbija zemlja čuda, evo da vidimo o čemu se radi. Poštovani, dana 19. marta
2014. godine u emisiji Srbija zemlja čuda voditeljka Dragana Kukrić je odgovarajući na poruku upućenu preko Skype-a od slušaoca čiji identitete nije otkrila, izjavila da je dokumentarni film Zeitgeist veoma dobar i koristan i da ga preporučuje slušaocima Radija Snaga naroda. Film Zeitgeist je dokumentarac koji su napravili američki satanisti i u njemu izneli lažne dokaze da Isus Hrist nije postojao, da je hrišćanska religija plagijat drugih, starijih religija i još mnogo laži i podmetanja. Hrišćanski i čak ateistički naučnici su izneli detaljne dokaze o prevarama iz ovog filma. O tome se može naći puno izvora na internetu, naučnim i verskim časopisima i literaturi. Nadam se da se Radio Snaga naroda nije radio koji propagira satanizam. Najveći paradoks je da su posle te voditeljkine podrške antihrišćanskom filmu upuštene hrišćanske pobožne pesme. Verujem da je u pitanju neznanje. Ipak na taj način su neki slušalci navedeni da gledaju najlukaviju antihrišćansku propagandu. Takođe verujem da ćete preduzeti mere tako da do ovakvih krupnih grešaka više ne bi dolazilo. Pozdravi, svako dobro, vaš verni slušalac Nenad. Nenade, ja ti se zahvaljujem na praćenju pre svega emisije, pa onda radija, ili pre svega radija, pa onda moje emisije. Znači, Zeitgeist, ili kako ga već kaže, ja nemački ne znam i ne zanima me da ga naučim, pravo da ti kažem, je film koji je dostupan svima na YouTube-u. Slušalac koji mi je poslao link vezano za taj film i preporučio ljudima da ga pogledaju, ne verujem baš da je satanista, ali ne isključuje mogućnost. Zašto sam ga preporučila, a u celoj toj priči, ako se ne varam, ja sam rekla da, dobar je film, pogledajte ga, ali obavezno posle toga pogledajte i onaj naš domaći o čipovanju ili ti žig zveri. Znači, izvlačenje iz konteksta nije rešenje. Ja verujem da si ti shvatio ovo kao ozbiljnu grešku. Ja ne razumem vrstu zabrane kao nešto što bi trebalo da govori u prilog tome da smo mi slobodni i misleći ljudi. Treba pogledati svaki film, pa makar on dolazi od satanista. Ja lično sam ga gledala, moji temelji nigde nisu poljuljani i ja i dalje jesam neko ko je pravoslavne vere ispovesti, verujem u Boga i ne dovodim u pitanje mnoge stvari. Ja nisam tako razumela taj film o kome je reč, a na kraju krajeva nije stigla preporuka od mene nego od slušalca. Ja sam samo komentarisala da je dobar i da vredi pogledati, a meni najveću pažnju, iskreno, taj film privukao ne taj prvi deo o kome govoriš, nego onaj drugi koji govori o bankama i sistemu, kako banke kradu ljude i kako otimaju pare, odnosno kako smo došli do one krize iz 2008. godine i kako će se stvari dalje odvijati. Pa je u tom smislu išla moja preporuka, a na kraju krajeva rekla sam pogledajte žig zveri, molim te, znači sledeći put samo obrati pažnju na čitavu rečenicu ili bar sačekaj da završim rečenicu, pa onda reci e, ovo nije bilo u redu, pošto kapiram da je ovo bilo izvučeno iz konteksta. Ali još jednom, zahvaljujem se na obraćanju pažnje i na upućenoj kritici. Ovo je sad ispravka, dobra ispravka da nije u pitanju 19. nego 20. mart, isti mail, hvala još jednom. Zatim poruka kaže za Draganu Kukrić i Milu Alečković, sadržaj poruke i glasi, poštovani, ova gospođa se na zvaničnoj grupi obratila sa problemom koji je navela u postu. Ukoliko je Dragana u prilici, a ova žena joj se javi, neka preuzme njen slučaj u svoju korpu za inicijativu oko otpora ugroženih građana u sistemu, jel tako, prinude u svakom smislu. Poruka sa Facebooka kaže ovako, znači obratila se Vesela Perović pokretu Dveri za život Srbije, pre 45 minuta nekom je besomučno lupao na vrata. Potrčala sam, pitala ko je, a sa druge strane oštro i preteće milicija. Otvorila sam, pomislila na najgore, jer je tako i zvučalo, ostala sam bez glasa. Jedva sam uspela da pitam šta se desilo. Namršten i ljut milicioner pita me gde mi je sin. Napravio je saobraćajni prekršaj, već dva puta smo bili, nikad nikog nema. Radimo, rekla sam i pitala zašto niste zvonili.
Proverio je da li zvono radi i radilo je, naravno. Rekla sam da me je užasno uznemirio i da nije u redu da tako lupa, a on je pripretio da ako se moj sin ne javi sudiji za prekršaj, mogu da mi se za neplaćenu kaznu popišu stvari u kući jer je na mojoj adresi prijavljen. Ako ga ja odvedem, koštaće ga i prevoz više nego taksi. Toliko me poremetio da i sada ovo pišem stihijski. Osećam se kao u filmovima gde racija skuplja kriminalce uz pretnje i tačno je da se na kraju izvinio, ali video je da me doveo do stanja pred kolaps. Da li ovako mora, treba, sme, poručuje Vesela. Ja joj se obraćam da se obrati nama. Sigurno je da ćemo obratiti pažnju na ovakvu vrstu ponašanja, što nas negde u stvari i vraća na priču nasilje sistema nad građanima, jer vi imate sa jedne strane vlast koja propagira takozvanu demokratiju u smislu gde postoji način obraćanja vrlo propisan, jer on podrazumeva određena građanska prava koja vi imate, a ne samo obaveze, uz te takozvane obaveze. I normalno on određuje ponašanje same policije koja očigledno još uvek se ponaša prema onom starom sistemu koji je nekada važio, upadam u kuću, radim šta hoće, bahatim se i tako dalje, što naravno nikako nije slučaj. Još jedan od mailova koji je pristigao od Željka, to je vezano, ako se ne varam, za jezik, uz opomenu, napomenu da nije kritika. Evo, poštovana gospođo Kukrić, čuo sam vaše komentare na moju poruku. Nisam nameravao da moja prva poruka bude kritika, nego predlog. Ja sam svestan da ne poznajem odlično srpski jezik i zato nisam u poziciji da kritikujem stručnost voditelja Radija Snage naroda u smislu poznavanja jezika, gramatike i tako dalje. Želeo sam samo da zamolim da se koriste reči srpskog jezika umesto nečega što nije ni srpski ni engleski. Očekujem da osobe koje su kudikamo obrazovanije od mene mogu to da sprovedu u delo bez poteškoća. Što se tiče druge opaske, povezane sa predlogom za TV stanicu i PayPalom, koju nisam baš najbolje shvatio, ja sam već glasao svojim novčanikom i donirao vašem radiju malu svotu. Ne znam da li ta opaska bila upućena vama iskreno, znači ne znam o čemu govorite. Nastavit ću da pomažem Radio Snaga naroda prema svojim mogućnostima. Nisam demagog koji samo priča i kritikuje bez konkretnih dela. Ako imate predlog kako bi još mogao da pomognem osim novčano, molim vas da me obavestite. Poštovanje, Željko Jeftić. Željko, ja ti se zaista zahvaljujem i svakako ja pozdravljam sve ljude koji su vrlo spremni da doniraju ovu radiostanicu, odnosno na neki način pomognu pre svega opstanak ove radiostanice pod pretpostavkom da se ovde lagano okupljamo i sabiramo u smislu zdravog razuma i ne dozvolimo ljudima ili ti neljudima koji pokušavaju da upravljaju našim sudbinama da to rade baš tako bahato bez da im se i kopire. U tom smislu još jednom hvala. Sa druge strane, ostajem pri onome što sam rekla i u prvoj izjavi. Jer tvoje, kako se shvatila, predlog je bio da ne koristim OK, tu se nisam pronašla, ja zaista malo upražnjavam tu skraćenicu. Da čak i da je upražnjavam, ja volim Indijance, to od njih potiče, ne od Amerikanaca, oni su to ukrali Indijancima. To je još jedna od stvari koje bi možda mogli da naučimo. E sad, sa druge strane, za mail sam objasnila. Prosto je jednostavnije nego odvajati poruke od SMS poruka, od Skype poruka i tako dalje. U tom smislu se to koristi, ne znam za dalje. Vidim da sam trebala dosta toga da odgovorim, ali još jednom mi to jeste dobar pokazatelj da smo svesni, da zajedno učestvujemo u ovome, da želimo da pomognemo jedni drugima, odnosno pre svega našem narodu i našoj Srbiji. Kako kaže Dida Dragana, pošto čujem da država neće obeležavati dan bombardovanja Srbije, imam jedan jednostavan predlog. Svi koji osjećaju potrebu, želju da iskažu poštovanje za sve naše hrabre ratnike i stanovnike koji su izdržali to ugnjetavanje, neka jednostavno istaknu našu prelepu zastavu ispred svoje kuće, zgrade ili puste da se vijori sa prozora stana. Nek se zna da ne zaboravljamo i da ne opraštamo. Svaka čast, Dida, sjajan predlog. Evo, meni se na prvu loptu ovako dopada i smatram da je to jedno od dobrih stvari. Ukoliko već država Srbija ne obeležava taj dan, Srbi obeležavaju i pamte. I još jednom, znači, ko je
ko je svestan onoga što su nam uradili i ko je svestan posledica osiromašenog uranijuma koji je očigledno dobro zatrovao našu zemlju i taj milosrdni anđeo njihov, neka je to okači zastavu Srbije na svoju kuću, zgradu, stan u kojoj prilici, na taj način obeleži 24. mart dan sećanja na sve one koji su postradali, a eto i nažalost dan koji mi itekako osjećamo svakodnevno, barem što se tiče svega onoga što nas okružuje, a u to ime evo još jednom ću ponoviti vezano za pokret Dveri, on koji organizuje okrugli sto, znači 15 godina od NATO bombardovanja, podsećanje radi u pred centru Udruženja novinara Srbije u Knez Mihajlovoj 6/3 u ponedeljak, tačno na dan 24. marta od 11 do 13 časova, ukoliko imate vremena, okrugli sto je tu, učestvovaće Jelena Milić, Marina Raguš, akademik dr. Kosta Čavoški, dr. Radomir Kovačević, pukovnik Đorđe Aničić, Dejan Mirović, Vladan Glišić, Boško Obradović, on teme koje će biti obrađene, uzroci NATO bombardovanja 99. godine, NATO bombardovanje i međunarodno pravo, posledice NATO bombardovanja po građane Srbije, to je ovo što malo pre i pomenuo smo, posledice NATO bombardovanja po državu Srbiju, NATO bombardovanje 5. oktober 2000. i Kosovo, Krim, sličnosti i razlike, zanimljive teme, zanimljivi ljudi koji će govoriti o tome u ponedeljak 24. marta od 11 do 13 časova u Beogradu u Knez Mihajlovoj 6/3, pres centar Udruženje novinara Srbije. Ostalo nam je još nekih 15 minuta pred sam kraj, ali s obzirom da je danas ovako bilo, da kažem, i jedna poprilično ovako žestoka emisija u smislu i gostiju i komentara i svega onoga što smo trebali da obradimo, ja bih eto volila možda da načnem i neke teme za sledeću nedelju u tom smislu da probamo zajednički da se angažujemo na nekim idejama kako da širimo vest, da sačuvamo našu nacionalnu svest. I da, zagrsnula sam se. Podsećam vas, u ponedeljak u terminu od 17 do 19 časova u okviru emisije Srbija zemlja čuda, objedinjena emisija Srbija zemlja čuda pod lupom, moja koleginica Živka Mutlak i ja zajedno ćemo raditi, s obzirom da se eto pokazala kao vrlo značajna emisija koju smo radile zajedno u samoj poslednjoj nedelji predizborne kampanje. Ja ću probati, kažem, još neke stvari da, ajde, na neki način uspostavim kao stalno možda neku priču, jedna od takvih jeste i negovanje reči srpske i književnosti, što je možda i uvod u današnju, evo, današnji uvod bio moj gost Ilija Mitrović, pa da, eto, probamo barem na ovom radiju da saberemo negde naše pesnike, pisce, ljude od pera koji čuvaju na neki način srpsku tradiciju. Kako kaže Neša Buntovnik s razlogom, hvala Dragana za Zeitgeist, ste dobro odgovorili. Taj film ima više delova. Preporučio sam ga zbog razgovora novinara sa jednim iz porodice Rockefeller o tome šta oni u stvari žele, a krajnji cilj je čipovanje i kontrola ljudi i još mnogo toga. Naravno da nisam satanista, već pravoslavni Srbin. Ja sam to tako i shvatila, verovatno da je slušalac čuo samo prvi deo i prosto to uzeo zdravo za gotovo, možda nije ispratio do kraja ono o čemu smo govorili, a govorili smo upravo o stanju svesti, o manipulaciji putem medija, o mnogo čemu, a zato sam i preporučila na kraju krajeva i Žig Zveri, to je su radili naši ljudi, znači imate tu dosta toga da naučite i možete da vidite u stvari šta je krajnji cilj, pa čak i Žig Zveri ima sad, ako se ne varam, iz tri dela. Sve ima na internetu, sve je dostupno. I dalje ostavim pri tome da ne treba ništa braniti. Svako ima pravo da iznese svoje mišljenje, ali uz dozu odgovornosti, ko sluša, šta sluša i naravno, ako može, neki konstruktivan predlog šta dalje raditi. Naravno da su nam donacije značajne i preko potrebne za opstanak, ali takođe i vaše ideje i vaši predlozi kao značajna stvar. Evo, kao što je Dida reče,
24. marta okačiti srpsku zastavu na zgradu, kuću, stan, da pokažemo da Srbija pamti ono što su nam uradili, a to je NATO agresija 99. godine. Aleksandar Arsović ostaje sa vama još neko vreme, od 19 časova okupaciona hronika i Dijana Milošević. U kasnijem terminu večeras imate prilike da uživate uz bunaše, biće Velja, Šule i Goran, ako se ne varam, a oni će i dalje uzbunjivati na svakom frontu šta god mogu. Sutra, je li tako, subota jeste, preporučujem svakako dan koji je vrlo značajan, Bilja Đorović će raditi svoju emisiju, ako se ne varam, a vidjet ćete, pretpostavljam i na sajtu, Đorđe Lalić će biti jedan od gostiju. Mislim da imaju vrlo zanimljive teme sa vama da podele i da čujete otprilike kako se eto, ljudi bore za reč na određenim prostorima. Ja sam Dragana Kukrić, do ponedeljka kada će i moja koleginica Živka Mutlak od 17 časova biti sa mnom, ja sam tu od 15. Ja vas pozdravljam, želim vam lep, prijatan i iznad svega borben vikend. Ne odustajte.